gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Poštovanje, dobro večer, dobrodošli u Zvezde Granda. Poštovanje i od mene i želim vam lep provod uz ovu novu emisiju. Šesti krug, druga emisija. Jes, biće napito kao i prošle subote. Vidite koliko je Saši bilo teško da one koji su prošli baraž da eventualno i odatle, bilo i suza, bilo i plakanja, ali svega je bilo. Sećaš se sama kako je bilo u tvoje vreme. Da se mi malo podsjetimo ko su naši prijatelji. Prijatelj emisije je Vitalisov Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz Venogel. Vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! Net TV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, a tako blizu. Energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus. Jamajka, last chance, your spirit, što bi rekli. Dakle, za vas sledi blok reklama, a onda nastavljamo emisiju. Hvala. Jedno subotnje veče ispred nas, a mi smo više nego spremni da ugostimo naše takmičare, da čujemo komentare našeg stručnog žirija i da vam uveličamo još jednu subotu. E, da vidimo tu divnu osmorku koja će braniti boje svojih kandidata, koji će ih predstavljati, šta su učili, šta su radili. I ove subote sa nama dama koja je pomoćnica pa menja našu mentorku Cecu, sa nama Ivana Peters. Zdravo Ivana, dobrodošla. Dobar dan, dobar dan. Dobro večer. Dobro večer, dobro jutro. Sa nama je večeras i Dragan Kojić Keba koji menja našu dragu Anu Bekutu kojoj šaljemo velike poljubce i pozdrave. Dobro večer, Kebo. Dobro večer, hvala lepo. Šta ima zanimljivo u svetu informacija? Na telefonu prati Aleksandar Milić Miligram. Dobro večer, dobro večer. Gledam samo da li ti je dikcija dobra, pa proveravam. Hvala, hvala. Naravno, tu je i Violeta Viki Miljković. Dobro večer, Viki. Dobro večer, hello. Zavišenog lica, sakriven iza naočara za sunce, Đorđe David. Dobro večer, pozdrav za Anu Bekutu, da, da, da. I za Cecu. Sa Cecom se čujem, tako da je to u redu. Pozdrav za Cecu i za Anu Bekutu i nastavljamo dalje. Marija Šerifović. Dobro večer, Marija. Bravo. Tu je sa nama i naša Snežana Đurišić. Dobro večer, hvala. I spreman za komentare Dragan Stojković Bosanac. Hvala. Dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Da najavimo. Saša Popović. Dobro, samo na početku da kažemo, pošto ovu prošlu subotu i ovu subotu snimali smo dan za danom, jednostavno Ceca nije imala šanse da se oporavi i da ozdravi, šta da radimo, ali tu je, evo, kao što smo rekli, naša Ivana Peters, koja radi inače sa njenim kandidatima. Tako da je to to i ja sam u prošloj emisiji rekao da su se oni kandidati koje sam pustio u baražu kvalifikovali za šesti krug, nije za šesti, još jednom da kažem, to je za sedmi krug. A mi smo trenutno u šestom krugu i večeras, nažalost, napuštaju dve devojke i dva muškarca. Dve devojke, dva muškarca, 12 prolazi u sedmi krug. Ko će to biti, naravno, vidjet ćemo na kraju emisije. Ovoga trenutka počinjemo drugu emisiju šestog kruga takmičenja za Zvezde Granda.
Neka najbolji prođu dalje, a vi, draga publiko, zdušno navijajte za svoje favorite. Za početak ovu scenu će ukrasiti dve devojke. Veliki aplauz za Jelenu Prole, ima 22 godine i dolazi nam iz Zrenjanina. Srbija, njen mentor je Marija. Na poziciji broj 2 Jovana Tomić, koja nam dolazi iz Bijeljine, ima 18 godina i njen mentor je Dragan Kojić Keba. Devojke, pokažite nam najbolju verziju sebe. Sreći! Izdao si me. Prva pesma koju peva Jelena iz Zrenjanina u timu Marije Šerifović. Ovdje su dva drugara, prijatelji, u stvari vi ste kolege. Kolege, tako je. Svirate se njom, da? Da, aha. Dobro, izabrala je sa Marijom, verovatno, ovo, jel? Pa jeste. Mislim, dogovarala se oko ovih pesama. Da, sa njom. Jeste vi malo vremena vežbali sa njom? Jeste. Naravno, pa kako li. Pružamo je podršku uvek. Slatki snovi, da si moja sena. Ja nisam htela biti prevarena. Želela sam da sam tvoja, a shvatih da sam samo svoja. Rekao si ako dođe dan, kad ne bude nam lepo, nek ostane nam ovaj san, ja verovah ti slepo. Rekao si ako dođe dan, kad ne bude nam lepo, nek ostane nam ovaj san, ja verovah ti slepo. A sada znam da biti neće, jer izdao si me. Da mi smo barem nešto, nešto veće, da pronašli smo zrno sreće. A sada znam da biti neće, jer izdao si me. Hvala Jelena Prebacka, Viki Miljković, Viki spremila večeru. I sad može se otpeva ta večera odmah, peva Jelena. Veselica, idemo, opa cupa, opa cupa, lagano. Pa sad oka imam ja, prvo što na ruci sja, da sam večno tvoja sudbina. Pa sad oka imam ja, prvo što na ruci sja, da sam večno tvoja sudbina. Hajde kući vladiti se večera, crna kakva spola kocke šećera. Nek se hladi i kakva i večera, samo nek je nama topla postelja. Požuri, dragane, dragane, dok srce nestane, nestane. Požuri, dragane, dragane, dok srce nestane, nestane. Hajde kući vladiti se večera, crna kakva spola kocke šećera. Čekaj sad, je za toplu postelju bitno večer ili obrnuto? Mislim, je se večera pa se ide u postelju. Prvo večera. Ne znam kako vi. Aha, da, prvo večera. Dođe ponoć pola tri, gdje si s kim si noćasti, kad si samo moja sudbina. Prođe ponoć pola tri, gdje si s kim si noćasti, kad si samo moja sudbina. Hajde kući hladiti se večera, crna kapa spola kocka šećera. Nek se hlade i kafa i večera, samo nek je nama topla postelja. Požuri, dragane, dragane, dok srce nestane, nestane. Požuri, dragane, dragane, dok srce nestane, nestane. Ajde kući hladiti se večera, crna kafa spola kocka šećera. Nek se hlade i kafa i večera, samo nek je nama topla postelja. Hvala, tri glasa ima i ona posle njene druge pesme. Ivana, Miligram i Đole su glasali. Idite malo kući pa dođite opet. Metak sa posvetom, Lepa Vrena. Druga pesma, Jovane Tomić, kao što rekom. Devojke rođene u Loparama, živi već godinama u Bijeljini. Tu su navijači. Dajte dobru podršku i osmeh i želju da ne budete baš kao pozorištvo. Ajmo. Gubim poene za pobedu. Kada te vidim u startu mi izgledi blede i Bogu sam teška. Nacrte ljubav za čaran krug,
ti varaš mene i ja varam sebe da nisi ti kriv i da u meni je greška. Bio si moja bolest i lek, ne izleći bolet, još u srcu si mam. Srce puca, nikad ne lepi, kad volim, volim, kad ginem, ginem. Te volim, tu seci, daj da te zuše skinem. Te srce puca, nikad ne lepi, kad volim, volim, kad ginem, ginem. Još si u srcu mome, tak sa posvetom. Da vidimo 4-1-5-1. Bile ste divne, 5-1, divno vas je gledati 5-1. I slušati, a naš žiri kaže ovako. 5 tastera za devojku koja je večeras pevala pod brojem 1, Jelena Prole. I 1 glas za devojku Jovanu Tomić, 18 godina. Pa da čujemo zašto je to tako. 5 prema 1. Dobro. Da. Nije u redu. Nije u redu. Da. Ja isto mislim što Marija kaže pored mene da nije pevala baš za jedan glas. Daj Bosanca, molim. Ali... Nije lepo, nije lepo. Ne, ajde da čujem Violetu prvo. Bila je i njena pesma, ova druga kod... Tačno je da Jovana Tomić ti pevala za jedan glas. Mislim, to što ja nisam glasala ne znači da... Nisam ni znala da neće niko od kolega da glasa. Hvala puno. Nije to bilo fenomenalno, ono da kažem da sad bude 5-6, ali baš ne ni za jedan. Evo, ja sam zbunjena i sad mi je žao što ti nisam dala glas. Kad sam već krenula tebe da komentarišem, ajde da dovršim. I Milica Todorović je bila, pevala si ako da nisi pevala. Prosto si, tako, ti si dobar pevač. Ja tebe znam iz prethodnih krugova. Prvo moram da pohvalim tvoj večerašnji izgled, koji je fantastičan. Nisam te prepoznala. Izgledaš prelepo, imaš taj divni osmeh. Ali podabir pesama, ni jedna ni druga, mi se baš nije, stvarno mi se nije dopalo. Milica Todorović pogotovo. Što se tiče Jelene Prole, meni je sve bilo super. I moju pesmu večera si otpevala na neki svoj način. A gde je foršpil u pesmi? Ko ti je dao matricu? Nema foršpila u matrici. Pa tako je, sa YouTube-a su skinuli. Da, pa ne znam kako su skinuli, ali nema foršpila. Dobro. Meni je i Slađa Allegro i moja pesma večera. Evo, prvi put je neko peva večera u takmičenju. Čujem da je ona aktuelna posljednjih mesec dana. Baš mi je drago zbog toga. I ti si to jako lepo otpevala. Na neki svoj način. Gde si ti to čula da je ta pesma aktuelna? Baš sad, pazi sad ona. Pa čula sam, javljaju mi kolege sa terena. Ja. Sa Plutona. Ne sa Plutona, nego iz zemlje Srbije. S Plutona stigle vesti. I s Plutona. To je stvari u budućnosti već. Znači, to je već budućnost. Hiljade svetlosnih godina je to već tamo. To što si ti neobaveštena, to ne znači da se nije. Ja sam jedina ovde neobaveštena. Ne, ova pesma je eksplodirala u zadnjih mesec dana. Da, da. Ja nisam znao da je ta simfonija od Viki. Jeste, ta simfonija... Čekaj, kad si snimila tu pesmu? Čekaj polako. O, nemam pojma, 97.8. Kada? 97.8. ja mislim. 97. Dobro, ali prošli vek. I ona je sad baš ovaj mesec. E, zadnji mesec. Je, razvalila. Ta pesma je mnogo davno snimila na romskom jeziku. Zove se Sote Čerav, a Mastiljavi, takav mu je nadimak bio, čovek nije više među nama, jedan divan orguljaš je bio, klavijaturista u stvari, žive u Beču. On je autor te pesme i ta pesma je negde početkom 80-ih godina nastala. Onda je prevedena na srpski i Violeta je prva to na srpskom presnila. Ona je prva nego jedina. Nisi jedina, ima još. Znači nije njena pesma. Ne, ne, čekaj. Da nisi ti maznula tu pesmu? Ne, ja sam platila. Koja se zove Sote Čerav. Kome? Ja sam platila ovom. Sote Čerav. Sote Čerav. Ja sam platila. Dobro, ajde da zaključimo. Violetina pesma
večera koja je snimljena pre 30 godina. Sad ovaj mesec je baš... Pa nije baš 30. Ma gori. Smanji malo, malo dobro, smanji manje, to. Više, nije baš 30. Ajde, kak je vezan. Jeste, ali ovog meseca je hit meseca, recimo. Na Plutonu. Dobro. Ma to što si ti neobaveštena ženo, to nije na Plutonu, to je na Zemlji. Gde živiš ti? Gde živiš? Nažalost, na Zemlji s tobom. E kako, kako mi je lepo... Vidi, ne, to što kako... si ti neobaveštena, to ne znači da se nešto ne dešava. Maro, kako volim što je Viki izvukla broj pored tebe. Joj, ubiću se, majke mi, znaš. Znači, ali konstantno sedi pored mene. Pa ja ne znam, šta mi je dobro, ajde da čujem Bosanca. Karma. Bosanac je jedini dao glas dvojici, ali nije dao glas Kecu, za direktan prolaz. Da vidim. Plaši se Ana, ipak gleda emisiju. To nije istina. Šalim se, bre. Razloga, da. Ovako, reći ću zašto. Reci zašto. Jelena Prole, izdao si me Slađa Allegro. Toliko bilo pod tremom, toliko nesigurno, toliko je bilo našpanova. Dobra boja glasa, to moram pohvaliti. O drugoj pjesmi stvarno ne bih diskutovao, jer tu se nisi ni intonativno, ni ritmički sastavila, a ni stilski. Da li ti imaš svoj pravac novi? Bilo bi lepo da si otpevala bar drugi refren kako treba, pa bi ja rekao svaka čast, ti možeš i ovako, ali ti pevaš ovako. Ja bi to nagradio. Znači, bilo je dosta nesigurnosti, dosta falša i mislim da je ovo nerealno zbog dvojke, da ima samo jedan glas, ali okej, ja se slažem i nemam ništa protiv kako je glasano i zašto sam glasao za dvojku. Prva pjesma je meni bila jako fino iznijansirana, sa vrlo intonativno, stabilno, otpevana, sa dosta nadahnuća u odnosu na prvu kandidatkinju i to je meni napravilo jedan pomak da obratim pažnju još više na slušanje. Što se tiče druge pjesme, dobro si ti to iznijela, nije to meni ništa smetalo. Prema tome, ja ne uvažavam samo forte, nego uvažavam i nijanse, na nijansiranje u dinamici. Hvala lepo, doviđenja. Mili, da ti čujem. Jelena, super si bila i samo tako nastavi. Hvala puno, znači, hvala. Po meni, bez greške, znaš zašto bez greške? Zato što, gledaj, ono što dolazi do nas je bilo puno energije, puno veselja. Dalje, tu greškice su nebitne. Znači, svaki put kad to budeš uradila na živom nastupu, u šovu, ti si na pravom putu, sigurno je to što mi očekujemo od tebe i ti si to ponudila i svaka čast. Jovana, moram da ti kažem, žao mi je što ti nisam dao glas, jer nisam gledao, nisi zaslužila jedan, zaslužila si, na primjer, 3-4 po meni i ja sam tu pogrešio. Jedino što moram da ti kažem, da li je to sad od neke želje ili treme, intonativno mnogo, mnogo, mnogo grešak. Znači, bukvalno ne znam koji ulaz je bio dobar, koji izlaz je bio dobar. E, to je bilo nešto što je presudilo. Ali vidi, Mili, jednostavno, Jovana je u prošlim emisijama bila toliko dobra da... Što će reći da je Keba upropastio. Ne, nije. Radila je ona i sa Anom, nije to. Radila je i sa ovim, zove Markovićem, ovim Milošem. Da. Postoji samo jedan razlog zbog kojeg ona nije večeras bila. Da, i da nastavi, izvoli se. Ja mogu. Ja ću vam reći poslije. Po mom mišljenju, jedan jedini razlog zbog kojeg Jovana nije večeras briljirala kako je to radila u prethodnim emisijama, to je intonacija, tonaliteti u stvari. Sve je bilo niže nego što je trebalo. Izađete tu, malo adrenalin vas uzme i onda eto falša. Mnogo falša. A tačno se sve vidi i čuje. Ja ne gledam u kolege kako ko glasa, dok ne dođe pravilo da mi glasovima možemo da odlučimo da li je neko ispao ili ne. Onda gledam, jer mi svakako ne bi dozvolila, bar ako je moj glas u pitanju, da ti ispadneš, jer to ne dolazi u ovom. Znaš šta, Snežo, meni je interesantno, izvini Snežo, meni je interesantno, kad ti glasaš za jedinicu, a Bosanac glasa za dvojku, sedite jedan pored drugog, i to mi je fenomenalna stvar da čujem... Sad ću da kažem zašto sam dala jedinici.
Uglavnom zbog te energije i borbe koju sam videla tu na pozornici. Da, takođe je bilo mnogo falša, takođe si omašila tonalitete. Dajte ljudi, nemojte se bojite, zviznite taj tonalitet, pa da se čuje nešto. A ta prva pesma koju si pevala Slađe Allegro, ništa nisam razumela o čemu se radi. Nije urađena koda, taj kraj kako treba, nije, mislim, nije mi se dopalo, ali si, borila si se i evo glasa. Hvala puno. Da, dobro. Đole? Ne, Ivana, daj da čujem Ivanu, baš mi interese. Jel ti interese? Da. E, pa onda ću ti kažem. Pa uglavnom sve što je Snežana rekla i ne bi se složila sa Bosancem, intonativno je stvarno druga pesma bila loša i zbog toga nisam dala glas, mada su nijanse u pitanju. Jelena energija me kupila, ne samo što je vesela ta Vikicina pesma, nego zato što si stvarno donela na scenu. Ti si delovala, Jovana, previše uplašeno i kad si čula sebe da nisi dobra, a tebe to malo ukupalo. Istina, istina. Da. I onda sam odlučila da, pošto nijanse u pitanju, da ipak dam glas Jeleni Prole. Hvala vam svakako. Đole, izvoli Đole. Isto kao Ivana, s tim što mislim da nisu nijanse, da energija i slatkoća koju si imala kandidatkinja broj 1 tokom izvedbe svog programa je ono čime si ti zapravo, što se mene tiče, pobedila da glasam za tebe. Hvala vam. Manje si distonirala u odnosu na kandidatkinju broj 2, ali tebe strah nije poljuljao u smislu da padneš. Tebe je strah poljuljao da si pala. Ideš u baraž, što se mene tiče, ne sekiraj se jednoga glavnih gaja koji to... Hvala vam puno. Obe idu u baraž. Obe idu u baraž, samo da kažem, to potvrdim. Kažem, glavni gaja koji to odlučuje da. Vam. Jel smijem samo je nešto da dodam? Ma kako, ne. Evo samo jedno moje mišljenje, naravno šaljivo. Ja mislim da je gospodin Bosanac, to jest nije dao glas da bi čuli ponovo u baražu po žuri Dragane, Dragane, je li tako? To si pogodila 100%. Ja sam u pravu. Delimično ima još jedan Dragan. A samo da se popravim. Ima da i se popravim i bit će bolje sigurno u baražu. Da, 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 naravno. A nešto naravno. Si htio da dodaš, Bosanac? Pa, htio sam da dodam jednu stvar. Mi smo već nekoliko puta, nekoliko emisija i tokom zadnjih, možda i godinu, dve, raspravili o toj energiji. Da li je to poimanje kafane, koncerta? Mi, ovde vi niste u kafani. Mene ne možete uzdrmati kao Milija, kao možda Snežu ili Đorđa. Želja, ili želja. Želja jeste dobra, ali kad je čista, zdravo, iz grla šta izlazi. Šta to znači uzdrmati? Kad je falš, kad nije dobro otpjevano, možeš se ti ovde uraditi šta god hoćeš što se mene tiče. Ja sam na jednom eminentnom, vrlo gledanom takmičenju, programu koji prate i kolege van Srbije i meni je jako stalo do mog statusa. Sva sam se na jednom. Tako da ja tako cenim. Ja sam se na jednom. Vidi, kad pričaš o energiji, Jovana, vidiš ovo Jamajku, vidiš to. To popiješ, brate, i energije ko znači, počeš. Znači, opet reklamiraš. Energičnost u redu, gramatički možda, ali dobro, stoji sve ono što smo ti rekli. Molim te, Kebo, izvoli. Evo, obećavam dragim kolegama da u sledećoj emisiji neću staviti kravatu. Možda je to uticalo, pa niste više zaboli, što kaže Dragan Bosanac, dvojku. Meni je žao što Jovanu nisam upoznao na probi. Ali pozdravljam Anu Bekutu koja je odlično radila sa Jovanom i na sledećoj probi ja ću biti i neke stvari ću reći. Kod mene si položila i zaslužuješ još dve dvojke najmanje, sigurno. Hvala. Neću sad ulaziti u detalje. Naravno, pohvalio bih i kandidatkinju broj 1. To kad pričamo o energiji, samo je treba kanalisati. I nemoj protiv kafane da pričaš ništa, Dragane. Ne. Ovo i treba da bude kafana, ovo treba da bude ovo i akademija. Ne može da bude kafana. I pedagoški mora malo bolje da se reći. Ne, ovo je univerzitet. Ovo nije kafana. Ali je sve. Tako da, devojke, osmeh na lice. Jednu stvar koju sam zapazio, a to je, poslednji pevač koji je stavio kravatu u jednoj emisiji je bio Ljuba Aličić 2004. ili 2005. godine. Palačinku, tako je. I evo Keba posle 18-19 godina stavio kravatu, jedan aplauz. Da. Hvala, hvala. Ali izgleda to prepad za...
Dobro, da čujem Mariju. Izvoli, Maro. Pa, jedino sa čime se onako 100% slažem je ova poslednja stvar koju je Bosanac rekao, ima stvar, ima veze sa energijom i sa onime što sam ja u prethodne subote govorila, to je kome vi pevate i dokle vaš glas putuje. Tako da, to je onako, Jelena, jedina zamerka, ti imaš jedan mio glas koji je tih, imaš dobar raspon i, znaš, moraš samo da malo prodornije to radiš, da ne pevaš samo za taj beli krugić oko sebe, nego da to ide napred, ali to i više ima veze sa nekim, ono, tvojim unutrašnjim stanjem, nego sa time kako pevaš. Prva pesma je bila okej, druga jeste te malo poremetilo i to i napred i tamo i ovamo. Može bolje i znaš šta je dobro? Što ti je strava pesma za Baraš. To stvarno mislim. Hvala puno. Pa mislim, pesma koja je posle 27 godina, baš ovaj mesec. Plutona stila direkt. Evo, hoćemo sam, opet po sam. Treba malo da podigne intonaciju. Evo, palili. Evo, da bismo obo, pošto se situacija jako namunjila, a prošloj emisiji sam bio i pomenuo mog druga Semira Mesara, a pošto si ti rekao, Popoviću, da ti ostaju koske, a meni idu ovaj bifteci, evo, poslao ti je jedan teleći biftek sušen i kaže, daj mu da ne glođe više, nek se zasladi. Izvoli, Popoviću. E, to je iz Konjica? Da. E, onda u Mostar da dođete na raštiku kod moje svastike Vere. A ima malo i sučukice, to uz rakicu. Čekaj, kesa je... Čekaj, da vidimo šta ću. De? Nije to za tebe, Kebo, ajde, beži. Ne, razmotaj, da vidimo Semir šta je poslao. Ja sam za posne proizvode. Deder ga da se vidi. Čekaj, Maro, čekaj. More. More li pulaš? More. Evo ga, vidite šta je. Ovo nema nigde. Geni, Bosanac, imaš li ti još nekog mesara da pozdraviš? Da ti kaže Popoviću, cijela Bosna je moja i šire. Prema tome je sve može. Pali su i pokloni i pozivi u goste, ali i nedovoljan broj glasova za direktan plasman, tako da ćemo ove dve takmičarke gledati ponovo u Baražu. I jedan i drugi Dragan će uživati ponovo u pesmi, a vas dve, čula ste sve, skoncentrišite se i fokusirajte se na svoj cilj. Imate još jednu šansu da im pokažete i da demantujete ove tastere. Ja samo da dodam, to što je Jovana dobila jedan glas, to kod mene prilikom odlučivanja ništa ne znači. Mene interesuje kako će ona pevati u Baražu i to je to. Ajde. Hvala vam puno. Vežbali su, pripremali su se što sami, što sa svojim mentorima. A da li je to dovoljno dobro da zadovolji njihov ukus i njihove kriterijume, uskoro ćemo čuti. Stiže nam novi takmičarski par. Na poziciju broj 1 dolazi nam dečko iz Bugarske. Janko Jankov, 26 godina, Pernik Bugarska, njegov mentor je Snežana. Na poziciji broj 2, Petar Krekić, ima 20 godina i dolazi nam iz Beograda. Njegov mentor je Viki. Interesantna kombinacija, moram reći, i momci, želim vam da zabriljirate. Sreći! Evo ga Janko Jankov, momak koji je došao do, evo, šestog kruga. Snežana Đurišić, mentorka. Ovde su drugarica, drugarka. Dobro večer. Dobro večer, dobro. Dobre, žena, supruga, dobro večer. Sve u redu? Svaki čovek ima slabosti i mane, a moje su eto društvo i kafane. Zato me ne pitaj ni s kim sam, ni gde sam. Prihvati me samo glasa.
5 glasovi. Au. 5 glasovi za Bugarsku, za Pernik, jel? Super. Za Pernik. Kaže, nije mu to baš tako najbolje, Bosanac, ne znam zašto. E, idemo dalje, Petar Krekić, Beograd. Bolje vi stanite ovdje, ovo će joj zakloni. Mnogo je kabast. Da, mnogo je kabast. Mama, drugari, jel? Tako je. Da. Petar Krekić, plačite sa mnom, jesenje kiše. Ljubina pesma. On je u timu kod Viki. Da si htela zvezde, ja bih skinuo. Da si rekla nemam, ja bih ukrao. Da si htela sunce, ja bih goreo. Toliko sam te dušo. Sa mnom jesenje kiše, život se nastavlja. Lijepo peva ovaj dečko. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Samo ste fizički prisutni. Aj. Plačite sa mnom, jesenje kiše, život se nastavlja. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Plačite sa mnom, život se nastavlja. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Tri glasa za Petra, posle 4 glasa. Trebate 5-4, idemo dalje. Janko Jankov, Pernik. Bulgarija, Bugarska. Opa, idemo. Zajedno igramo. Pusti me već jednom. Tako se vikao pesma. Šerif peva. Pitali smo Janka zašto neće na Bugarskom. On kaže, bolje osjeti ovu muziku. Ajmo, Janko. Zašto si opet pod prozorom mojim čekaš da ti vrata otvorim? Zar ti nije žao da mi budiš majku i pitaš kad ću kući doći? Pusti me već jedno. Pusti me, molim te, sve što imam.
ti ostavljam. Pusti me već jednom, pusti me, kroz život idem sam. Pusti me, molim te, sve što imam. Merci. Idemo dalje. Ponovo Petar Krekić iz Beograda. Žena u crnom. Mama. Ne, misli slučajno je mama isto žena u crnom. Ne, slučajno. Ne, Ljuba Lukić, druga pesma. Ko crna zemlja, pijan za stolom, u lošoj krčmi sedim sa bolom. Kao kroz maglu ugledah ja, prilazi žena u crnom sva. Kao kroz maglu ugledah ja, prilazi žena u crnom sva. Žena u crnom sede kraj mene, odjednom srce presta da vene. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom i sobom pakla. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla. Da, bit će ovde napeto. Trenutni dani situacija je 5-4. A, u igri imamo još poena, još tri, da bi bilo 6-6. Samo su Keba, Ivana i Miligrad dali isto. Ja pođem sa njom, ne znam ni kuda, ne zna ni glava, pijana luda. Da li hoće mene da oslobodi, ili me uveći pa kao vodi? Da li hoće mene da oslobodi, ili me uveći pa kao vodi? Žena u crnom sede kraj mene, odjednom srce presta da vene. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla. Da vidimo trenutna situacija je 6-6. Šest, čestitke, a to govori i ovo stanje na ekranu. Maksimalan broj poena i za jednog i za drugog takmičara 6-6, što znači samo jedno, a to je akapela Baraž. Daćemo vam par minuta da se dogovorite sa svojim mentorima o izboru pesama, pa da pređemo ponovo na dobru muziku. Prvi baraž za večeras, oni su spremni kao zapete puške, a da čujemo šta će nam pevati. Janko Jankov. Jedna bugarska pesma, Laleli si Zimbiuli si. Divno. Petre. Jaša Rahmedovski, Venčajte me sa njenom lepotom. Pa da počnemo, izvolite. Što po... Zumbiu
Mlako. Hej, sudbino, znaš li šta mi radiš? Ti me mučiš, ti mi dušu vadiš. Posle tebe ja bih nešto drugo, nisam valjda s tobom venčan tugo. U životu ja bih nešto drugo, nisam valjda s tobom venčan tugo. Venčajte me sa njenom lepotom, venčajte me sa njenim životom. Spremam Bogu da se predam, ja je volim, ja je nikom ne dam. Spremam Bogu da se predam, ja je volim, ja je nikom ne dam. Hvala lepo. Bravo, momci. Da, dobro. Isključite žiriju tastere. Dobro, isključeno je. Na poziciji 1 Janko iz Bugarske, na poziciji 2 Petar iz Beograda. Glasamo. 3, 4, sad! Taster broj 1, yes. Nikako da se upali. Yes. Veliki aplauz za kandidata koji prvi večeras prolazi direktno, a to je Janko Janko, koji nam dolazi iz Bugarske. Petre, još jedna šansa u baražu za tebe, ali odlična startna pozicija. 6 glasova u prvom krugu glasanja. A sada da vidimo zašto je žiri doneo ovakvu odluku. A ovo je bilo teško. Maro, izvoli. I kandidat 1 i kandidat broj 2 su dobro pevali večeras. Tako je. Dosta tačno. Rekla bih da ovde može samo da presudi lični ukus. Da, baš tako. Moja prednost ide za jedno silovito, tačno, precizno pevanje kandidata broj 1 i za nešto što definitivno po prvi put se, evo ja sedim ovde 9 godina, da neko ko nije sa ovog govornog područja na ovakav način izvodi naše pesme, da se ja pitam, ja bi tebi dala neku posebnu nagradu, tek da imaš neku nagradu u ovom takmičenju i ni malo se ne šalim. Finansijsku, da. Zato što to nije ni malo mala stvar. Tako da u tom smislu, bravo jedan za kandidata broj 1. Kandidat broj 2 je takođe pevao jako lepo, jako tačno i dalje se ništa ne menja kada je u pitanju tvoj stav, tvoje ponašanje, tvoj govor tela. Tako da u tom smislu ću sve manje i manje za to imati razumevanja. Gotovo ga neću imati uopšte. Dobro. Janko, jesi razumeo? Razbiraš što sve, kažem? Sve, da. Sve razume. Sve? Dobro. On je iz pograničnog dela, pa razume. On razume, ali ne zna baš sve da kaže, ali sve razume. Ako može samo da kažem, hvala puno, ja nisam verovao da mogu da preodolim ovaj kandidat. Petar je fantastičan. Bravo. Hvala puno takođe. Dobro, Janko, dobro. Ajde, čujem Ivanu. I šta će Ivana kaže? Vrlo je bila tesna, teška odluka. Teška, da. Zato što su obojica fenomenalni. Stvarno su me oduševili. Ja znam kada izađu na scenu i kada otpevaju prvi ton, kad su narodnjaci u pitanju da falša tu nema praktično, retko kad se to dešava. I onda sam uživala u njihovim ukrasima. I stvarno su mi obojica bila, ali morala sam da dam prednost nekome. Stvarno su nijasni u pitanju, jer ovo nije moj fah, možda je Ljuba Aličić presudio, pošto znam pesmu. Ali dajem prednost godinama. To je jedina prednost koju sam imala ovaj put da odlučim, eto. Dobro, Kebo, izvoli. Kebo! Viš ti prisutan? A voliš da pričaš, voliš tamo non stop. Ja ću te sko... I... Idi na osmicu. Gde si ti? Ti si broj 8, a ne broj 7. Kako si rekao? Koji sam broj? Čuti. Ziben. Dobro, evo, tu sam. Marija me zapričala. Pričala mi Marija gde se mutira, gde se ne mutira ovaj, kako se zove... Šta se mutira? Jaja se mutiraju. A daj, bre. Da ste normalni. Bože, gde sam ja upao? Ovako.
Hvala, Janko, hvala Kebo. Janko, žao mi što te nisam upoznao do sada, jer vrlo često pevam u Bugarskoj. Imaću uskoro koncert u Perniku i voleo bih da budeš tu, da te ishvalim onako od srca pred svim Bugarima. Ti si stvarno... Janko, ti kada budeš radio turneju po Bugarskoj, ja ću ti srediti da ti Keba bude gost. Može. Dobro. Daj Bože, daj Bože da dođeš dotle. I kaže, što je Marija rekla... To je već tu negde. Stvarno nisam sreo, još nisam čuo, a čuo sam dosta bugarskih pevača koji i tekako imaju problem kada pevaju na našem jeziku. Svaka ti čast. Za Šabanovu pesmu, znači, desetka, desetka. Što su druge pesme tiče od Šerifa, malo je bilo štucmuc, ali je sve... Pričaj sporije da te čovjek razume, molim te. Ne me pretisnjavaš, bre, sad. Pa polako pričaj, fino da te razume čovjek. Šta sam mu rekao? Ne me pretisnjavaš, Sale. Da, na bugarski ovo je, da ne me pritisnjavaj, ama ne znam... Da, ne me, da me ne smara. Nemoj da me prekidaš. Da me ne smara. Da. Da, ne. Nemoj da presiraš. Ovo, dečko, broj dva, divno pevaš, ali pričali smo, naravno vi bolje znate, duže ste sa njim, ja to zovem kolac u leđima, telo mora da ti radi. I ako ti kad budem bio mentor, rešite taj problem, ako me budeš slušao, naravno, vrlo brzo. Hvala. Svaka ti čast. Ako si gledao nekad spot Kebin, Bregidi, Džanum, onda si video te Kebine pokrete. Ja imam kola sa vezanom kad igram, da. To je bilo... Sloviš kičmu. To je bilo 1991. godine ili druge. Koje? Druge. Druge, treće, tako. Tu je Keba dao svoj apsolutni šarm i svoj talenat za igru i tako dalje. Mislim, lud zbunjenog, ali nema. Kao što ja imam kolac u leđima kada igram, e, taj kolac ti imaš kada pevaš. Samo što ti mnogo bolje pevaš nego što ja igram. A be, dečko, bre, odlično. Daj da čujem Milija. Mili, izvoli. Pa ne znam, dva odlična kandidata. Kad je broj dva, ovo stvarno moraš da živneš malo. Gledaj, prelepo izgledaš, prelepo pevaš. Sve je top. Ovo je stvarno bila tolika nijansa... Da sam se ja već nekako odlučio da dam kandidatu broj dva, ali ova... Pa što nisi dao kad si se odlučio? Možeš da sačekaš da završi genije. Genije, pa što genije nisi jednom mogao praviti taster. Zato što prva Jankova akapela, to je toliko bilo virtuozno, toliko teško i toliko prepuno emocija. Mili, i se razumeš ti u ove narodnjake, Mili? Naravno, se razumem. Ne, znaš zašto sam te to pitao? Zašto što sam čuo da praviš specijalnu pesmu za Zoricu Brunslik? Ne znam. Molim? Ko ti je to rekao? Pa čuo sam. Ali što ne bi napravio? A, što ne bi napravio? Napravit će Zorica za tebi dobru pesmu. Ne, nema veze, ali ovo stvarno, Jankova, ova izvedba, ove akapela je bila... Neverovatno. Jeste. Dobro. Ja ne znam kako. Jeste tebi, evo, ti reci. Ti se razumeš, ajde. Pa šta da kažem. Obojica su dobri, mislim. Obojica su vrh. To je jako teško sada. Da, i to su dve boje glasova i tako dalje. Ovo su nijanse. Ali jedan i drugi. Međutim, ono što je Marija rekla za kandidata broj dva, mi mu to govorimo i na probi sam mu i ja rekao i Viki mu je rekla i radile s njim i sve to. To je izgubljeno. Ali neće to, Maro, ne može da izađe iz njega. Dobro, onda... Moraš živneš, moraš, brate, mrdaj nešto, mrdaj se po cijelo dan. Nešto radi. Ne znam, jedino šta znam. Nađi neku ribu plesačicu, brate. Dobro, da čujem Đoleta. Ja baš mislim za kandidata broj dva da je ipak napravio pomak u tom smislu. Da je počeo nešto da se koprca na steđu, da je krenuo nešto da radi sa tim svojim rukama. A ne, u jednom trenutku je digao levu ruku, ja sam digao. Ne. Krenuo je čak i nekakav osmeh da dozvoli sebi na licu i kad sve to uzmem u obzir, mislim da je ovo tvoj najbolji krug i pevački. Jeste. Najbolji tvoj krug i pevački. Ja sam iz tog razloga tebi dao glas, pritom sam i beogradski nacionalista, imam na to pravo, je li tako? Janko, kao i uvek fenomenalno, ali ovde sam hteo da nagradim pomak na gore. Eto, to je to. To je to. Sada, čujemo. Evo ovako. Sanca, izvoli Boske. Ja ne bih o kandidatima pričao, jer ništa nije ni rečeno, a ja sada za solim od ozgo šećer im ne bih. Ali bih rekao jednu ključnu stvar, a to je, evo, tebi, Petre, znao si da ćeš biti u duelu sa Jankom. Vi kako te Bugarin uzeo, lijepo.
On pjeva svoju izvornu pjesmu, a ti umjesto da pjevaš Oj Moravo, moje selo ravno, odakle si sele, pa da udariš kontru, ti pjevaš... Ko da nisi ni pjevao? Nije tačno. Ajde, to nije tačno. Aj, sad si lupio. Nije tačno. Ajde, molim te, bo sad. On teško razvalio svoj ko da nije ni pjevao. To je samo, pričajte usta samo da niste pusta. Samo jedna ajde, stvar, ti da si otpjevao odakle si sele, ma jeste, koga da peva, mi bilo bi ovdje lomljenje kopalja. Ma nema pojma. On vas uzima sve na svoje izvorne pjesme i bravo. Evo ti ruku, pametno. Ne znam ko te samo nasavjetovao, jel? Aha. Ali ne bio sebi. Ali pjevaj kontrolu. Pa pitaj ga koga je nasavjetovao ako ne znaš. Pa znam ja, odlično ko je. To sam ujavio. Znaš si pametan, Bosanac, ja te obožavam. Ti si pravi genije. Pa šta ćeš nežo kad neš ti da kažeš, onda mora... A govorim da je pevao, ja da sam ga savjetovao, da peva Duni Vetre malo sa Neretve, ti bi mu dao glas. Ne samo to, nego je da je otpjevao... Evo, šta? Sada je bio sve behara i sve. Publiku bi prevrnuo. Sljedeći put ja ako pevao. Dobro je pesmu pevao, nemoj da pričaš. Ma nije dobro on za ovo. On je i sad publiku prevrnuo. Zato je i prošlo. Jel dobra? Najbolje si... Samo nastavi tako, bravo. Janko, sljedeći put pevaš odakle si sela a kapelo. Čekaj, bre, Petre, pevo si od mog kuma, brate. Biti... Jašara. Odlična pesma. Baš je dobru pesmu. Pa morate biti poslovni, ne radi se o lošoj i dobroj pjesmi. Nemoj da budeš nacionalista, nemoj. Ja nisam teški. Nemoj, volim te. Ja sam najveći Jugoslaven, ili Jugosloven, ili slično tome. Ili najveći Bugarin. Tišina, da čujem Violetu. Da li si Violeta zadovoljna? Ma naravno da nisam zadovoljna, ali čekaj, samo molim te da kažem ovako. Dva fenomenalna kandidata. Janko je nekada bio moj kandidat. Mnogo mi je žao što sada i dalje nije. Ne kažem da Sneža je fantastična i vi super radite. Obožavam Janka, bili ste obojica jako dobri večeras i znam da je žiriju bilo teško i da uvek nekako taj baraž donese tu presudnu. Petar je bio fantastičan u baražu i nema šanse, kogod šta drugo da kaže, Petre, slušaj mene i veruj meni, da treba da se pomeriš. Znaš ko te minirao? Pa jedne, pa znam ja ko me minirao. Nije, Marija te minirao. Pa Marija, pa znam, ona mene stalno minirao, to mi je jasno. Ali to znaš zašto? Boje se da ja nemam još jednu pobedu. Pa krenu da me seku od ovog kruga sad ovako, jer se samo boje da ja slučajno da mi se ne desi još jedna pobeda. Pošto si ovo prethodno iskoristila... Pa što ti nisi iskoristila? Bolje da si iskoristila pa da si nekom pomogla. Ajde, čuti. Pa da mi je samo razmišljamo o tebi. E, ali moram da... Izvini, moram te prekinem. Pazi, jedne godine je pobedila Džela Ramović koja je Marin kandidat i koja je sve popularnija i ja mislim da će Džela za... I opasna pevačica. Ma, vrhunska pevačica i Džela je toliko... Samo još treba jedna dobra pesma i verujte mi ljudi, ona će biti jedna od najboljih zvezda Granda koje su izašli iz ovog takmičenja. Ona je već zvezda. Ja nemam ne, ona je velika da... zvezda. Ja to Sale, izvini, ja nemam običaj da pričam o, pogotovo o kandidatima iz zvezda Granda, ali sam imala priliku da čujem Dželu uživo na jednom nastupu. Taj trud koji ona ulaže, vidi se da koristi i glavu i mozak, naravno i glas koji ima besprekoran svaka čast, čestitam joj i želim joj stvarno svu sreću. Džela je fantastična i ovom prilikom je pozdravljamo. I si čuo Petre, koristi noge i ruke i sve koristi. Sve koristi. Tako da, hoću da prodrmaš, da proigraš do sledećeg. Nema ništa od toga. Znaš kako, Petre, moraš to pred ogledalom, jer ja sam imala kandidata koji kad je počeo da igra, on je zaboravio da peva. Tako da, moraš da to vežbaš, što nije lako vama koji nemate. Snežo, super si spremila kandidata. Ako mi budeš dalje ovako kontrirao grubo, vraćam pršut u konjicu. Pršutu je već je Sneža kaparisala. Ne bre, kome si obećao? Šta? Pršutu, kome si obećao? Pa Popović prodaje, da je on samo zarađuje. Kome si obećao pršut? Pa obećao sam tebi, odnosno Olji, tvoje žene. Ali vidjet ćemo. Ali nije to ta pršut. Izvoli. Veliki aplauz za naš žiri, naravno, i za naše takmičare. Bugarska izborna pesma je bila pravi izbor. Janko se direktno plasirao u naredni krug. Petre, opusti se, razmrdaj se. Tvoje vreme dolazi ponovo u baražu, a mi nastavljamo dalje sa sjajnom pesmom.
Uz muziku se radujemo, uz muziku tugujemo. Muzika nas pokreće. A da li će njih dve uspeti da pokrenu naš žiri i dlanove našeg žirija da glasaju za njih, vidjet ćemo uskoro, jer nas stižu. Valentina Cvetković, koja ima 33 godine i dolazi nam iz Beča, Austrija. Njen mentor je Mili. I Antonija Čerkez, ima 27 godina i dolazi nam iz Širokog Brijega, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Bosanac. Devojke, osmeh na lice i oduševite nas. Srećno! Ni kriva ni dužna. Sad to ne znam, to je sad već lična stvar. Tako zove samo pesma. Nećemo o tome. Kuma je tu, drugarica je tu, je li tako? Tako je. Valentina kreće u timu kod Miligrama. Miligram svira tarabuku. Mili veše oko uvek. Jeste. Kažeš da ljubav umire u tebi, prepun je tuge tvoj dom. Kažeš da ljubav umire u tebi, ne znaš da i ja umiram sa njom. Kažeš da ljubav umire u tebi, ne znaš da i ja umirem sa njom. Ni kriva, ni dužna, ni srećna, ni tužna, oči me tvoje prežališ, zašto me ne voliš više? Ni kriva, ni dužna, ni srećna, ni tužna, oči me tvoje prežališ, zašto me ne voliš više? Nikad nisam pročitao što na butini njej piše. E, nisam ni ja. Pa čekaj. Sad, a uhvat, probaj da uhvatiš pa mi kažeš. Nema da ja hvatam. Ajde, da uhvatiš očima, da vidiš šta piše. Pa ne, stalno nešto piše na butini, ali ja ne mogu. Može, može. Je to samo lična koncentracija. Je to lična neka poruka, poruka ili? Jest, da. Je to nekom namenjeno? Samo i sebi, valjda. Aha. Ni kriva, ni dužna, ni srećna, ni tužna, oči me tvoje prežališ, zašto me ne voliš više? Ni kriva, ni dužna, ni srećna, ni tužna, oči me tvoje prežališ, zašto me ne voliš više? Hvala Valentina, odlazimo iz Beča do Širokog Briga. Antonija Čerkez nadolazi, neka mi ne svane, to je samo naziv pesme. Danijela Martinović, tu su drugarice i mama, dobrodošli. Hvala. Još jedan dan je prošao, još jedno mjesec došao, tiho ko neki dragi gost, da mi do jutra bude most, jer tuga voli. Godine i krade san dok novi ne svane mi dan. Neka mi ne svane, nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude. Bravo! Kaže se Ožada Đurišić, bravo. Hvala. E, i drugi put. Crno i zlatno. Ne, crno i crno. A, zlatno je ovo. I svega ima. Ima zlata, jel? Naravno, naravno. Zlata koliko hoćeš. Oh, majs. Lasi samo ja, neko od nas. Lasi je Jaugin Šprehjel. E, genauzo. Genauzo, ja. Na Tirlih, na Tirlih. Na Tirlih. A?
Pa smiši se! Gol! Dobro, Sega Aleksić, Srba i Zlato. Da se vratimo na domaći teren, Valentina iz Beča. Kako su se nas pričali nemački? Kidam, brate! Ne moraš da budeš lep, da bi za mene bio pravi. Ne moraš da budeš moj, sve jedno bih te ukrala. Umetni ko ljubavi, ako si onda mi se javi. Da po meni slikaš ti, bez vaše golim rukama. Pomešaj ove noći crne. Da, podsjeća me malo na Jennifer Lopez, ali u stavu. Ne, isto. To je to. Kao Jennifer Lopez miligram mu ga daje. Nema duše zadnjicu kao Jennifer, a? Pomešaj ove noći crno. Njena druga pesma iz Beča, ponovo Široki brijeg. To mi radi nesreće Doris Dragović. Druga pesma Antonija. Milion puta odoš pa se vratiš u moj dan. Izdaju me duh i tijelo kad te ugledam. A ti ne bi bio to. Da ne ljubiš me kao anđeo. Ja se zovem ljubav, sreća mi je prezime. Želiš uzmi moje i odvezi me. Svane, svane, osvane mi jutro na srcu. I ja osvane u tvom poljubcu. To mi radi nesrećo. To mi radi to. To je jedino. Ljubi, ljubi me. To je najbolje. Zlo se ne pamti. Gdje je naš toliki svet? Majka ima, dvor je što puno ruža. Imate ozbiljne, hvala na našoj publici, zaista, hvala na podršci, bravo, bile bravo. Ste sjajne. A stanje je ovakvo, 6 glasova za Antoniju Čerkez, direktan plasman u 7. krug. Lagano. Valentina, za tebe Baraž, naoružaj se strpljenjem, skoncentriši se i daj sve od sebe. Da čujemo naš stručan žiri. Zbog čega je ovako glasao i šta ima da poruči našim devojkama? Ne, ja bi prvo otišao u backstage. Da odamo u backstage. Jednostavno, Antonija u prošlom nastupu kad je bila nije imala nikog u backstage-u, pa ga nismo ni prikazivali. Međutim, sad sam video nekog, Vojo.
Ja sam video isto. A koga si video to? Cica mac. Ko ti treba, Saša? Pa, mama došla od Antonije. Nije došla mama od Antonije, nego Antonijina mama. Nije od došla, nego došla je sa njom. Mate, kako ste mama? Dobra večer. Dobro. Jeste dobro? Odlično. Od kada vas nikad nisam video? Što vas radi? Ima, dugo nismo bili. Došla sam ja tri puta. Da, ali niste tako nekako mi bili kao, mislim, sada. Veseli. Da, sad ste mi baš bili veseli i pozitivni, što je divna stvar. Pa da, kako. Da, kako ste vi? Ja, savršeno. Savršeno, zubi su svi tu, je li tako? Vidiš da se sjetli sve. Sva sija, je li tako? Da, tu su i drugarice i kuma iz Beča. Jeste vi dobro? Nikad bolje. Nikad bolje, je li tako? Pozitivno. E, pa vidi da ti kažem, Valentina. Dva glasa, zašto? Pa gdje ti je ona tvoja, ona... Navijačica. Nije mogla, nažalo, da tuđe, ali promogla sam. Ali doći će sljedeći put, ako prođe. Ah, dobro, dobro. Samo da kažem nešto za... Antonija, ti ličiš na majku, koliko sam... Nije valjda. Da. Kako si provalio to? Evo, vidi. Evo, mama, samo da pogleda na nas ovde u kameru. Da, pa vidi. On je sam i naslijedla u muzičku neku. Peva mama. Stvarno? Sa mnom pokuća. Dobro. Inače, Antonija me... Pre neki dan zvala i pitala je, Sale, da li da predložim Bosancu da pevam nešto od Severina? Ja kažem, ni pošto ovaj krug. Kaže, što? Nemoj kebaju u žiriju, nemoj Severinu pominješ uopšte, molim te, samo gledaj da izbegneš to. I evo, 6 glasova je tu za... E, to je to. Dobro. Evo. Tako da prvog čujemo odmah i kebu. Izvoli kebu. I široko brijega moja ti je, jel? Pa ja, tako se kaže. Da. Pa tako pričaju u Mostaru. Jeste, široko bi... Jeste. E, bravo. Pa, sviđa mi se izbor pre svega pesama. Naravno da nemam ništa protiv i da si pevala pesmu od Severine, nikakav problem. Hvala, Kebo. Pogotovo... Ko je rekao? Rosane. Da. Meni si odlična. Odmah sam hteo da... Ali opet, malo da ima tenzije neke i tako da... Bravo, svaka ti čast. Tako da, ja neću ništa loše reći o Valentini. Valentina je, vidi se evidentno da je nekakav problem bio sa grlom. Moram jedno pitanje postaviti. Jesi solo pevanje, jesi nekad vežbala to ili... Ne, nisam. Dobro. Ništa, neka bude digresija. Učinilo mi se ta, fali ti malo ti vibrata, malo si mi ravna u... Ali da ne ulazim u... Kaže. Pa, bila sam bolesna nekih meseci i po dana, tako da možda je to razlog, ali... To se ovde ne gleda, tako da uopšte nije bilo. Da, neću ulaziti u tonske nestabilnosti, vrlo malo, ali ja mislim da ti možeš dosta bolje. Nije ovo bilo toliko loše, ali može bolje. Dobro, Violeta, generacija moja, izvoli. E, sad da se uključim, pa da, on je moja generacija, 70 i neko, šta je? Što si smorena? Gledam, pratim šta radite. Treba da krenem, pratim šta radite i ne mogu da verujem, ajde. Šta ne možeš da veruješ? Ajde. Pusti me da pričam. Antonija, moj glas, jedan od tvojih, apsolutno zaslužen, jedan od tvojih boljih krugova, bila si fantastična, obe izgledate prelepo, ali Antonija baš si dominirala večeras. Jako dobar izbor pesama, opet se vratila na tvoja dominantnost, opet si ti ona koja prodire kroz upravo ono čemu su kolege pričale, da mnogim kandidatkinjama i kandidatima to nedostaje, to je da prodrete kroz kameru, kroz nas, kroz žiri. Bravo, sve čestitke. Što se tiče Valentine, ovo nije bilo dobro. Videla sam da je samo jedan glas i dala sam ti. Sad mi je žao što i onoj Kebinoj, odnosno Aninoj kandidatkinji koja je bila čak i bolja od tebe, nisam dala i koja nije imala možda još glas više. Ali ovo je samo glas podrške, ali to večeras nije bilo dobro. Dobro. Snežana? Valentina, prelepo izgledaš. Hvala puno. Divna si zaista. Što se tiče tog nekog vizualnog utiska, evo ja kao žena ti stvarno čestitam, bravo. Međutim, pogrešne si pesme odabrala i vrlo si ih loše pevala večeras. Mislim da i sama si toga svesna i ako prođeš, posavetovala bi te da vodiš računa o intonacijama, da pesme koje imaju neki veći raspon, ako nisi
apsolutno sigurna u njih, da ćeš svaki ton da dotakneš, nemoj ih birati, nađi neku lakšu kojom ćeš moći sa tom tvojom prelepom figurom ovde da izdominiraš i prođeš dalje. Što se tiče Antonije, interpretacija prve pesme me naježila. Svaka čast, jedna divna, šarmantna, prelepa dama koja je večeras odlično pevala. Bravo. Da. Dobro, Đole. Devojke, dobroveče. Obe radite, je li tako? I to dosta. Radite po kafanama, po lokalima, po klubovima i tako dalje. E, ovo se na tebe, Valentina, odnosi zato što smo jednu polusezonu radili zajedno, pa ćeš se setiti šta sam govorio. Osnovna razlika je između vas dve sledeća. Ona poštiva u svakom smislu ono što je original. Kad je u pitanju interval, kad je u pitanju... Izvinjavam se, nastavi, molim te. Bosanac, razgovarat ću. Kad je u pitanju interval, kad je u pitanju dinamika i tako dalje. Nema mnogo improvizacija. I izdominirala je, na tvoju žalost. Znači, ja sam ovog puta isključivo zbog toga glasao, jer je ona poštivala te stvari, ti nisi. I to je to. Dobro. Izvinjavam se, Đole, molim te. Ne, nema, de pa boske, pa. Ivana, izvoli. Obe ste bile predivne na sceni i scenski izgledale i pokrete imale i super ste obe bile. Neću da ulazim sad to, znaš i sama gde si, da kažem, kiksnula. Ja bih te samo posavetovala, eto, da li zabaraš da paziš na završetke fraze, jer se tu, to je ono što kupuje nas koje slušamo, da li neko na pravi način završi frazu, izdrži do kraja i da budeš tonski tačnija, inače si bila vokal ti odličan. I meni se sviđa ta promuklost i kod jedne i kod druge na moment koji izlazi. Ja se znaš sam ovog, a nikako da bolim te Violeta. Pokidao si zvučnike. To nas je pao u nesu. Mi sam kod tonci su otišli. To su probio bubno. Ja mislim da je... Majke mi, ja ću se rohene. Evo, veri. Pa daj, Violeta, objasni mu gde se isključuje bubica. A nikako da ukapiram ovo sve. Daj mi da pasim. Evo, izvini se, režiji, sigurno. Ti lud, Kemo, da nam izbiješ zvučnike ovdje. Bogataj to kuće, ajde bre. Desno prema Marije si isključio. Ja 20 godina sedim ovdje u Zvezdama Granda. Ja sam prvi put sada za 20 godina video da je neko kinu u otvoren mikrofon. Pa ne, ovo je, vidi. Nakašljao sam se, šta ti... Pa nije samo to, nego si ispljuo bubicu tu, šta si se uradio? Ja bih volio, ako ima neka čistačica, da obriše pod ovde, jer je dobacio na 2 metra. Da obrišite kameru ovu. Kameru da obrišite ovu. I objektivo! Dešava se, bre! Ali, nevjerovatno, ja prvi put vidim široko pojasno pijanje. Što ste grozni? Zamislim režim. Umesto da kažete čoveku na zdravlje, vi ga pljujete. Zlobni si. Izvinite. Jedva ste čekali, zlobni si. Na zdravlje, kebo, na zdravlje. Molim, Maro, pokaži mu gde se isključuje. Maro, tebi svaka čast. Marija, izvoli, ajde. Pa manje, više je sve rečeno. Mislim, nećemo govoriti kandidatkinje broj 1, šta nije valjalo, devojka će... Nemoj, zato te nisam prvu ni pustio da pričaš, jer bi bilo harikiri. Da, tako da... Ja, meni je samo Valentina žao. Znaš, kako nekada ne možda nešto prokine da stvarno bude dobro i tačno? Znaš, ne znam gde leži problem. Nisu bitne ni godine. Godine su tebe da budu predno, zato što imaš iskustvo. Da li ti tako isto pevaš na svirkama? Da li šta je to? Ko čemu se to... Ma ona razvaljuje na svirkama. Ali onda pa super... Na svirkama nikako ne pevam. Tako, ne znam šta mi se desi ovdje. Znaš šta, onda ti nisi... Znaš, onda tvoje biće nije spremno na ovu vrstu pritiska, odgovornosti, čega god. Iako to ne izgleda tako da ti sad tu nešto se treseš od nas. Meni je žao, zato što iz kruga u krug niko da ti kaže nešto lepo, osim da si lepa i da ti je lep kostim. Ti ste par puta. Dobro, ok. Kandidatkinja broj 2 je večeras pevala lepo, tačno, dobar program. Pevala je onako kako se taj program peva i donosi i tu meni večeras nije smetalo ništa. Dobro. Mili,
Pričaj, ali nemoj da kiješ, molim te. ja... Široko pojasno. Ja sam kinuo, nema veze, ovo nek ne ide u emisiju. Ja sam kad sam imao koncert u areni, skinuo, bili smo obučeni u neke kapute, ja skinem i kako dune ventilator i ne provalim i kinem u mikrofon. Jel mi veruješ, 15.000 ljudi ovako. Ja kao, izvinite. I to je bio najjači aplauz. Tako da znam, Kepo, kako ti je... Moje pitanje sada, da li si ti radio sa Valentinom? Jes. I bila je i na probi, i online, i sve smo radili. Valentina? Ja moram da kažem jednu stvar. Valentina je jako hrabro pristala da peva ove pesme. U stvari nije ona pristala, ona ih je čak i odabrala. Radili smo na njima i imala je jedan peh, a to je što ja nisam... čuo ovu matricu, radi toga što matrica završava C deo u drugi refren iz krive harmonije i to je nemoguće ući tačno, ali se vrlo brzo ispravila i tu je bio najveći njen falš. Ja moram da kažem, žao mi je, sve ste vi u pravu, ali što niste primetili koliko je ona napredovala i odnosno na prošli krug koliko je bila sigurnija. Nažalost, eto, nisu to žiri, nisu to cenili, tako da dva glasa, kako pa baraž, ne veze. Dobro, vidjet ćemo mi u baražu kako će ona pevati. Dobro, Boske, izvoli. Tako je. Pa, meni je drago što smo ovog puta smanjili vežbanje i vidiš, odmah je glas profunkcionisao i mene raduje da ti ideš iz emisije u emisiju sve bolje i bolje. I nadam se da će to biti na kraju nagrađeno od Saše, bar jedan stan, onaj koji nije prodao već. Da, da, to je rekao da će ove godine da uvede. Ali ne menja stvar, bravo. I Valentina, bila si bolja nego sigurna si bila, pa i kad zvekneš taj falš bio je jasan, tako da nije to zamjeriti puno, ozbiljno. Hvala vam puno. Ne, ozbiljno, nisam sarkastičan, nego si bila ubedljiva, uvežbana. E sad što ti ne uspeš, to bi morao producent da ti objasni kako u tim momentima da... Neki pravi producent sa brkovima. Dobro, izvolim. Bravo, bravo. Molim vas veliki aplauz za Antoniju. Tvoja podrška, tvoja mama i kume imaju sve razloge da budu sreće i ponosne. Direktan plasman u naredni krug, Valentina. Tebe čeka baraž. Život je izazov, tako da sve to prihvati sa osmehom, jer nikad ne znaš kada će se nešto krenuti u tvoju korist. Izvolite, devojke. Moram nešto da vam priznam. Posebnu emociju imam kada na ovoj sceni ugledam moje klince iz show programa Neki novi klinci, ali jako sam, jako oduševljena kada vidim i ljude koji su se takmičili onda davno, pre 10 godina, kada sam prvi put vodila Zvezde Granda. On je jedan od njih i upravo nam stiže na scenu. Haris Karep ima 32 godine i dolazi iz Novog Pazara. Njegov mentor je Ivana. I Filip Caković ima 29 godina i dolazi nam iz Čačka. Njegov mentor je Mili. Malo sam se pogrešno okrenula, zbunili ste me. Harise, drago mi je da te vidim još jednom, naravno, i tebe. Iskustva vam ne manjka, tako da samo izvolite. Malo se Ana posjetila vremena kada je krenula u voditeljske vode od Zvezdama Granda. Haris kreće sa pesmom Zavet. Takođe, takmičan Zvezda Granda Topalko, sve vremeno. I ovde su Harisovi roditelji i bratanice. Ćao. Ne brojim pobede, grabim od svoga sna, ali još čuvam jednu noć, tvoj zavet, Susana. Miriše kajanje na kiše jesenje. Zrelo lišće, zreo ja, al rana zelena. Uspeo sam jedina, šake pune bisera, evo nosim sam
ostavlja. Tuli smo zavet izdanju Harihi sa Skarepa iz Novog Pazara. Hvala. Idemo dalje, prebacujemo se do Čačka. Filip Caković nastupa sa pesmom Još iz dana zamiriše trešnja. U pitanju je Toše Preski, ovde je Filipov drugar, je tako? Tako je. Da vidimo šta je tvoj drugar to pripremio sa miligramom, to jest kako to zvuči. Još i danas zamiriše trešnja, u proljeće kao davno prije. Jedna trešnja danima daleko, tamo gdje me već odavno nije. Rekao sam kad poći sam moro, uzmite mi i kuću i njivu, samo trešnju ostavite staru, kad navratim da je vidim živu. Šta to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote? Ko to živi u prošlosti mojoj, a još nije umro od sramote? Mm-hmm. Je li to on predložio miligramu, ako znaš, ili je miligram to predložio njemu? Pa ja mislim da je bio neki zajednički, verovatno izbor, tako da. Aha. Inače on nastupa s ovom pesmom? Tako. Peva, često izvodi u svom repertuaru, tako da. Pa nekako je najbolje osjećaj. Rekao sam, u vjetar sam pričao, nikog nije bilo da me čuje. Lijepu pjesmu ne voli baš svako, neko baca kamen na slavuje. Šta to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote? Ko to živi u prošlosti mojoj, a još nije umro od sramote? Hvala Filipe, za sada samo jedan glas u igri, dobio ga je Haris i to od Đorđa Davida. Ne sada ratne igre prestanu, Kerber! Jer više ničeg nema u tebi, u meni, u mome srcu kiše padaju, u duši veju crni snegovi. Ratne igre, Kerber! Pesma koja je nastala pre nego što se Haris rodio. Kad smo mi bili malo mlađi. On je to pripremao sa Cecom, to je umjesto Cece, tu je sada Ivana koja vodio ovo. Da čujemo Harisu nastavku. Kad srušimo mostove i kada spustimo mačeve, poželim da su naše igre ratne igre, bar malo nežnije. Nije važno ko počinje, uvek na kraju čutimo, jer mnogo toga treba reći, a nema reći, reći za istinu. Nek sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi, u meni, u mome srcu kiše padaju, u duši veju crni snegovi. Opa, malo kretanja. Koliko beše godine već ovdje kod nas on? Treće. Nije četvrta već, ja mislim, a? Mislim da je treće. Sad se napravio zbunjaš. Nek sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi, u meni, u mome srcu kiše padaju, u duši veju crni snegovi. Hvala Haris, evo još jedan glas od Viki za Harisa, vidimo se posle. Idemo sada. To je njegova neka drska žena, plava, ili već nešto, ne znam šta je. Da, samo on zna. Mislim, zna i Željku koji je pravi ovu pesmu. Tako dakle, pesmu Željka Joksimovića, drska žena plava u zdanju. Momka Filipa Cakovića, drugar Skakuće, miligram isto. I tu smo svi na licu mesta.
gledaš me, a ne smeš da mi priđeš. Važna si, kad zovem te da siđeš, da ti srce poverim, da ti pamet pomerim, pa da svima kažem da si moja. A nara mi šutna ovih dana, sveta mi sve osim ko sam plava. Zvoli me, zavedi, sudbinu odredi, pa da svima kažem da si moja. Da si moja drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Ajde, dođi sam, lepa si i mara, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću sveđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Dobro, dobij jedan glas sada od Bosanca. Tako je. Da, Bosanac vodi kad ga ponese pesma kao što je Drska ženo plava. Da, tako je. I to njega vrati neku mladost. Drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Šajne nođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Da vidim ovde, 4, 5, 5, 3. Na sve ste mislili, na sve ste mislili. 5, 3. Da vidimo kako je žiri zadovoljan ovim nastupima. 5, 3. Obojice idete u baraž, žao mi je, ali publika se nije i sigurno se neće složiti sa ovom odlukom, obzirom na ovacije koje sam čula dok ste nastupali. Ja ću samo dopuniti Anu da kažem da je 5-3 za kandidata broj 2. Tako je, kandidat broj 2, Filip Caković iz Čačka. U odnosu na kandidata broj 1, Haris Karepa iz Novog Pazara. Dobro. Gledam i ne verujem. Pa nije Haris samo za tri glasa. Pa nije fair, da. Ja ću... Ajde, Mara! Nije fair. Ne da je fair, nego ne može više da bude fair. Do te mere je fair da nema dalje. Ovako. Ja isto mislim to. Šta misliš? Kao Mara. Da. A ti uvek misliš kao Mara. Haris, to nije ni čudo. To vam je samo da počneš da pevaš kao Mara i eto ga. Tako, i oboje ste u... Ti isto misliš kao Cezar. Veze nema. Pa vidjet ćemo u sledeće subote da li će misliti kao Mara. Prva pesma, Katastrofa. Katastrofa. Šta? Prvi ton, to smo Bosanac i ja prokomentarisali, falš, oliki. Ne znam šta je sa tim prvim tonom u toj pesmi, Jan General, nikako neko da je ubode kako treba. I ono što je u stvari, ja mislim da je najveći problem, tebi ta pesma ne leži. Ti to otpevao si tako kao da si je prvi put čuo jutros i sada da treba da je otpevaš. Evo, Maro, ja sam mu to na probi rekao. Evo, veruj mi, rekao sam mu, sada idi, posle probe, sada idi u backstage, uzmi lepo telefon i oslušaj kako se ta pesma preva. Mislim, šta da radim? Nemaš te ukrase, očigledno. Mislim, kako da ti kažem, tvoja... Vi možete da budete jelo kompatibilni kada je u pitanju ono laga, boja i tako dalje. Sve ostalo, ne. I to je bilo baš loše da te druga stvarno nije mogla povaditi. Kandidat broj 2, nije mi se dopala prva pesma. Filipe, nešto mi je bilo preagresivno. Mislim, Toša Proeski to tako ne peva. Ne mislim samo na interpretaciju, nego i na tvoje kretanje. Znači, to što ti pokazuješ i ono šta ta pesma govori, nema veze s mozgom. Znaš, dakle, kako da ti kažem, ne verujem ti, fake mi je. Ne veruješ ni ti u to što pevaš. Ne razmišljaš o tome koju poruku ta pesma šalje, sa emotivnog aspekta i tako dalje, i tako dalje. S druge strane, svaka čast za zadihanost, za drugu pesmu, za padanje na kolena, wow, ludnica, ovo ono. Mislim, okej, može i tako, ali ovaj krug, muškarci, niste bili dobri. Niste bili na visini svojih mogućnosti. Dobro. Da čujem šta će kaže Đole. Skarep, ti si neko ko je meni ovako kao pojava, kao cela priča, kao paket, kako se to u žargonu kaže, nešto što mi apsolutno prija. I ja sam negde navijač za takve likove kao što si ti. Ja sam ti pokazivao u prvoj pesmi da se smiriš. Ne znam da li si me te... Vas pukne taj adrenalin i vi... Jako je teško to zauzdati. To se dešava i profesionalcima. Možda ima nečega u ovom što Mara kaže kad je u pitanju da li je ta pesma za tebe ili ne, ali meni je druga pesma bila apsolutno okej.
Apsolutno, Gala je ozbiljan pevač, ti si te neke visine imao i to je to. Izvinjam se, ne, ovo slučajno. Bosanac ti pokazuje. Ne, nije ništa Bosanac. A kad je u pitanju kandidat broj dva, dovoljno je. Ja, okej, nije to toliko razigrano za prvu pesmu kao što je Mara rekla, ali ja tvrdim da si ti meni ovde u odnosu na prošli krug bio bolji, tačni intonativno, vedriji, da si više sebe dao i smatram da si napravio pomak. Jedno pitanje za tebe, Đole. Što mu nisi dao glas? Čekaj, samo, dao je. Dao je glas. Kome bi, Đole, da je preglasavanje, kome bi dao prednost? Uf. Čekaj, tišina. Pitaš, bre. Upravo ovo što Mara kaže. Kome bi dao prednost? Ceci. Ćuti, bre, Bosanac. Đubre, matero. Dvojci. Molim? Dvojci. Ne, dvojci. Evo ti ruke. Dobro. E, imaš onu stvar. Dobro. Đorđe. Za ovo kolo bi dao dvojci. Đorđe, dozvolite. Dobro, daj da čujem snažno. Ali dobar. Koga? Ma sedi, bre, Bosanac. Šta je sad tebi smijeta? Isključite ga. Izvoli ovaj, Sneža. Pa, dobro, manje više je sve rečeno. Kandidat broj 1, omašena prva pesma. Topalko generalno nije pevač čije ti pesme treba da pevaš, jer to nije tvoja priča. Ti si jedan fini, kako mi to ovde kažemo, žargonski paket i treba da budeš u takmičenju i ako prođeš dalje, pažljivije biraj te pesme. Najbolje da reći. Pa dobro, ne moraš tako da govoriš. Kažem za sebe. Šta si rekao? Kažem najbolje da neće, zašto smatram da obojica su... A druže moj, vidi, svi koji dođu u baraš, večeras dvoje ispadaju. Ko će to da bude, mi to ne znamo. Čekaj, kraj emisije, pa ćemo da vidimo. Što se tiče kandidata broj dva, apsolutno si bio dominantniji večeras ako se, eto, izuzme ono što su ti rekli, čime se ja slažem, da ne treba onako ponašanje na sceni da bude kad se peva pesma šta to ima u ljudima tužno i tako dalje. Znači da malo uskladiš tekst i ponašanje i to je... Kome bi dala prednost? Dvojci. Dvojci. Dobro, Viki. Večeras. Mislim da su večeras malo prestrogi prema Harisu. Zato što je on dobar kandidat, svi znamo koliko on dobro peva. Kome bi ti dala prednost? Moram odmah da te pitam. Harisu. Harisu, dobro. Mi svi znamo i kako on peva i znamo njegove prethodne nastupe večeras, tačno je da nije bilo njegovo najbolje veče, ali oba kandidata su prvu pesmu kiksnula, po mom mišljenju. U drugoj su bili dobri i jedan i drugi, zato smatram da je 5-5 bilo realno večeras, možda ne za više od toga, ali 5-5, šta Bože? Bože, zašto? Kako možeš da tvrdiš da je nešto, kako možeš uopšte da misliš na osnovu čega, na osnovu koje interpretacije, kog nastupa, koje lepote muzike, lepote pevanja, šta si osetila, šta su ovi momci dali večeras da bi imali 5-5? Zašto naprosto samo nisi realna? Kako nisu dali, Marija, kako nisu dali? Na osnovu žiriranja prethodnih parova, molim? Za 5-5. Pa kako smo žirirali prošle subote? Isto. Što su sad oni manje dobri nego neki koji su dobili 5-5? Ja ne pričam o nekim, ja glasam na osnovu onoga što vidim. Pa ne možeš. Moram da ti kažem da je prošle subote su stvarno muški kandidati. Ili bomba. Bara, bar, jako je. Ja sam se mučio u onom baražu i veruj mi i ono koga sam pustio, koga sam vraćao, moglo je da bude i obrnuto čak. Ali ove druge pesme koji su otpevali... Bolje su pevali muškarci prošle subote. Molim te, to je zaključak i to će ti svi reći, mislim, mi još nismo čuli sve muškarce. Ovo su ocene za večeras, momci. Ja se ne slažem s tom. Ja mislim da su žene bolje pevale prošle subote. Ja mislim da su muškarci večeras da ozbiljna. Ti si stvarno ozbiljna. Ozbiljna. Ona ne treba da sedi ovde. Ona ne treba da sedi ovde. A što ja ne trebam da sedim ovde, a ti treba? A nisam čuo, šta je rekao? A ko kaže da ti nisi gluba? Zato što ona tvrdi da su ove sedmice kandidati muški bolji. A ne, pa to je stvarno, to je nonsens, to ne može da kaže normalna osoba. A može da kaže normalna osoba, to je moje mišljenje. Zašto ti odmah ideš na to da to ne može da kaže normalna osoba? Moje mišljenje je da su muški kandidati. Možemo da potvrdimo da su Janko i ovaj Petar Krekić stvarno su pevali odlično, nema šta. Čekaj, drugo, nije još završeno. Znate li vi još koliko muškaraca ima? Na osnovu čega ti, gospođo, gospođice, sudiš da muškarci večeras nisu bili bolji? Ovo je drugi muški par. Evo, sad ću ti reći. Ja mogu samo da je prebim na kraju. Ovde smo imali jedan vrhunski par i imali smo jedan
moram sada da kažem, svi će se složiti, prosečan par. Dobro. Prošle, znači u ta dva para, prošle subote imali smo sva četiri top para. Ali nisu bila svečera sva četiri. Čekaj tako da prođu sva četiri, pa ih komentar. Da kažem do sada. Pa ne možeš da komentarišeš na pa osnovu jednog prosečna para. A ne možeš ti da kažeš da su sada kandidati bolji. Mogu, mislim, ako u proseku od dva para, jedan je bio fantastičan, a drugi je bio prosečan, naravno da mogu da kažem da je bolji nego prošle subote. Izvini, gde su sva četiri para bila odlična? Pa i tamo je bilo prosečnih. Izvini, dobro, to je manje važno. Pa nije manje važno. Evo, zašto sad kad pričamo, te demantovala? Ne, ti nisi mene demantovala. Čime te nisam demantovala, dva muška para su bila i ti sudiš na osnovu dva muška para od kojih je jedan bio pet u čelo. Viki, molim, ti sada otvoreno, svesno lažeš. Ja lažem? Da. Jel nisu bili Janko i Petar pet Viki u čelo? Laže. Ko laže? Ja ili laže. Ti? Da li Viki su Janko i Petar bili fantastiki? Pa dobro, to je samo 50%. Snimit ću te u pauzi. U pauzi ću da počnem kradom Janko da te snimam šta kažeš za kandidate nakon glasanja u pauzi i to ću da pustim Janko na YouTube. Janko i Petar su bili fantastični. Znači, laže. Ja rekla, ona nije sedala pred mene. Laže, nego je uhvaćena da ona laže da priča. Kebo, izvoli. Ja mogu? Jel mogu ja? Ja sam uključen. Možeš, samo nemoj da kiješ, ajde. Pa znate šta, momci, niko od vas nije bio fantastičan. E sad, Filipe, na drugoj pesmi, ja sam ti dao glas pre nešto si kleknuo i tako dalje. Moj ti je savjet da biraš takve pesme, jer u prvoj si mi bio beskrvan, neinteresantan, nezainteresovan. Drugu si odlično odradio i zato si i dobio poen od mene. Ali Harise, ja se sećam, ako ne grešim, pre 6-7 godina ti si se takmičio, je li tako? Ma on se takmičio i pre... Dobro, ne, ali se sećam da sam i tekako baš oduševio se nekim pesama koje si pevao. Dobro me služi sećanje. A za ovo večeras što si uradio je isto bezidejno, nenadahnuto i jednostavno nisi dobar izbor pesama napravio. To, nije mi se ni Kerber svidao, nije mi, to, pogotovo pesma o Topalka Zavet. Da, ali to nema da te razočara. Vizuelno si večeras top. Hvala Bogu. A to je Kebi jako važno, mislim, da budeš vizuelno. Nije, pa samo kažem. A dobro, treba je pohvaliti. Važno je, kako nije važno. Bosanac, izvoli. Ja ne vidim. Ove kije, ove će da zime. Pa kreni, kako kažeš ti pevačima? Deco, kad krenete, ja prvo slušam prvi ton koji otpevate, to mora da bude kako treba. A ja kad kažem Bosanac, pričaj. A ja, evo ti si rekao Skarepu to što sam ja htio reći. Pa ne, ali kad kažem Bosanac, kaži onda, kaži odmah. Kandidat broj, a ne, a ja, ha, ha. Aj, kako da kažem, ajde ti. Pa kako si krenuo sada? Pa lepo. Nisam teo, ja sedativno hoću da delujem na celu situaciju. Kako? I si mi ti donao u pršutu? Sedativno, molim. I si mi ti donao u pršutu? Nisam ja, to ti je poslato, a mogu da mu vrati ako ne budeš dobro. Ne, ba ti pričaš fenomen, pričaj. E, ovako, prvi kandidat, prva pjesma Niđe veze. Prema tome, od početka do kraja je bila falš. Svaki treći ton, četvrti falš. Početak... Nikad niko ovde u ovoj, od kad sam ja ovde od pre 198 godina, nikad niko tu pjesmu prvi to nije uspio da otpjeva, nisi ni ti. Prema tome nisi ti, tome je kriv. Druga pjesma, početak pjesme, loše je, trebalo se u matrici podići sam početak, da čuješ intonaciju, pa si profulio jedno, ko lupa, kebo ti lupa. Kebo, što tutni? Aha. Prema tome, nisi ni tu bio. Poslije kad se ukrcao, to je bilo, ali nije bilo dovoljno da se da glas. Tačka. Moraš pjevati čisto, lijep si momak, dobar si momak, ima i kod tebe dole dobrog pršuta, pa ćemo i njega probati. Što se tiče drugog kandidata, samo si dobio zato što si bio pedantniji, bio si intonativno jako dobar, igrao si u drugoj pjesmi. Prvu pjesmu nisam ni obratio nešto pažnju na tvoj fizički pokret, ali stvarno si se potrudio i napredovao si od prošli put. Sretno ti bilo i tebi Popoviću da se ne prejedeš. Aj, živio. Šta je sad opet? Joj. Ko se tebi obraća? Pa šta hoćeš sad? Pršutu. Šta hoćeš ti? Šta je bilo? Čega ba? Šta? Mojne, meni to, majke, došla. Mili, izvoli. Gledajte, ja sam prvo mislio da prođe ovo bez komentara, ali sve što ću da kažem, ću da
argumentujem. Slažeš. Ja ne znam, evo, od kad sam došao u Zvezde Granda, ja nikada nisam čuo glupi komentar od ovoga za pokrete na pesmi Otošeta Proeskog. Za to postoji dva razloga. Zašto bi žiri trebao da reaguje na to? Prvi razlog je da na emociju koja je mnogo jaka u toj pesmi, svako reaguje individualno. Znači, ako neko hoće da skače, ako neko hoće da lupa glavom u zid, ako neko hoće da stoji mirno, pa ko smo mi, bre, da mi pričamo o tome i da kažemo to nije primereno? Jer to je najveća glupost koju sam čuo u životu. A s druge strane, imamo neko? Filipa i ovaj naslov iza Zvezde Granda, koji odlično peva, koji izgleda fantastično i koji je skočio od jednog vrlo onako skromnog i nesigurnog i kandidata u ovom šovu je skočio da izađe, da pokazuje ono što ima, da svoju emociju pokaže iskreno kako je doživljava. I za to, izvini moj, nemoj da me prekidaš, samo da završim. Kako je doživljava, e, to mu osporavamo. E, to je sramota. To, a, ne komentirajte uopšte glasanje. Ja se komentirajte da kažem jednu stvar. Molim, čekaj, Bosanac. Ja mnogo gotovim Cakovića, stvarno. I stvarno je lep, uljudan. I vidi ga kakav je, brate. I svaki put osudu doživljava. Kao finski glumac. Na svaki napredak. Ono što si rekao, on je, stvarno si ga razmrdo, igra dečko, i to u taktu, znači ne bez veze, nego je stvarno igrao u taktu i jedne i druge pesme, i to je dobar. Ali, mili, nije najbolje pevao u ovom krugu. Jeste najbolje pevao. Ne, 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 ali komentar za ovo što je rekao. Prošli put je pjevao Miroslava, pa nije valjalo ništa. Kakav je to komentar? A jedno kad je pevao Cuneta, kako je otpevao? U Donji Lagama loše. Nemoj da pričaš, dobro je pevao Cuneta. Cuneta je otpevao odlično. Ali mi volite. Još ima kažeš, šta pričaš? Mi li samo nešto da pitam, izvinjavam se, pošto sam ja ta koja je, pored ostalih, rekla to što si ti okategorisao kao glupim. Niko nije osporio ponašanje u smislu da neko nema pravo. Ali to nikako ne znači da je to u redu. Da li si normalan? Šta? On ima potrebu da skakuće na pesmi koja je... Tako je, tako je. Ali to nije u redu. Pa skakuće kako on osjeća. Pa ja ti mogu sad 50 svetskih izvođača koji na balate divljaju. Alo, nisam te prekidala. Nemoj sad ni ti mene. Budi kulturan kao što je to stvar. Prenosimo njima. To što je uradio u vidu scenskog pokreta na prvoj pesmi nije primjereno, izvini, molim te. Ne možeš ti da pričaš da lepo bilo, umrla mi majka, da pevaš i da se veseliš i igraš kolo. Aman, pa nisi u pravu. I ne možeš da kažeš da je glupo. Dobro, meni to nije smetalo, ali nema veze. Ivana, da čujem tebe. Pa, ajde da ne idemo sitna crevca. Ja znam i Ceca zna kako Haris peva. Bilo je to mlako na momente. Možda je previše pesama bilo u opticaju, pa su na kraju se odlučili za ovu. To se neće više ponoviti, ja znam. I znam koliko se Haris trudi. Realno su egal, jedan ovako, jedan onako, tu su negde bili večeras, obojca dobri, sa kiksovim, tako da ne cedimo više šta kretanja bi ni ostalo. Hvala. Mnogo kritike, mnogo i pohvala za ova dva kandidata. Obojicu ćemo videti u baražu još jednom. Naravno, pale su ovde i neke teške reči. Boga mi, izazvali ste svašta ovde na ovoj sceni. Imate dobre pesme za baraž i iskoristite zaista ovu šansu na najbolji način. Želja i volja i trud vam ne nedostaju. Šansu da se približe korak bliže finalu dobit će i sledeće mlade dame. Na scenu stižu Ivana Šundić iz Stojnika, kod Aranđelovca ima 21 godinu. Njen mentor je Snežana i Julija Petrović ima 23 godine i dolazi nam iz Bele Palanke. Njen mentor je Đole. Devojke, zasijajte onako kako najbolje znate. Puno sreće. Ajmo, Ivančice! Kaži mi, sunce moje, prva pesma koju izvodi Ivana iz Stojnika kod Aranđelovca. Ovde su Ivanina majka i brat. Dobrodoveče, dobrodošli. Dragane Mirković, prva pesma. I mentorka vaše ćerke, Snežana Đurišić. Kaži mi, sunce moje, ko se to igra s dušama našim, čega se ja to ljubim?
ljubavi plašim i kad me čuva naručje tvoje, zbog čega mislim sve nestalo je. I kad me čuva naručje tvoje, zbog čega mislim sve nestalo je. Kaži mi sunce moje, kad spustim glavu na grudi tvoje, zašto ti uzdah iz grudi krene, ko te to sada krade od mene? Zašto ti uzdah iz grudi krene, ko te to sada krade od mene? Da vidimo, mentorka zadovoljna deluje na ekranu. Prati je pogledom. Ivana kaže, to je to. Dobro, hvala vama. Idemo na poziciju broj 2. Julija Petrović iz Bele Palanke. Mama i sestra, oči pune emocija, zato se zove tako ova soba. Ruša tvoja broj 2 i piše 1-2 za njeno pevanje. Mislim da je to Viki dodelila glas. Ponovo sada Ivana Šundić. A tebe nema. Da, nekoga nema, ali ona želi da ga ima. Mislim, glas. I to više puta. Druga pesma Ivana. Ivanina iz Stojnika, je tako već? Pogodili smo Stojnik od Beograda, Stojnik od Aranđelovca, ovo je kod Aranđelovca. Snežana Đurišić, još jednom ponavljam, njena mentorka. Ponovo ste sunce, umiljava zori i novom danu. Zracima gonica, travu punu rose, a ja se sećam ko da juče veše. Kad si mi maslačke zaveo u kose, i sve je isto kao nekad davno, zelene polja listaju breze i veter se u prosvat sprema, a tebe nema.
Stojković je biznisa broj 1 za vašu ćerku. To je sestra. Trenutno mala, mala, mislim, male su kvote, 1-1. Biće možda prevoz. Da, moguće. Ili će biti pata karte. X. I sve je isto kao nekad davno. Zelene polja listaju breze i bekar se u procvat sprema. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema. Ivana, idemo ponovo do Bele Palanke. Julija Petrović, Zana, Dodirni mi kolena, druga pesma. Hej moje dušice, izbaci bubice iz svoje lepe, lude, plave glavice. Ne budi dete, obuci papuče, dodaj mi jestuče, nešto me zagrli, ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Ej, moje dušice, ostavi lukice koje te jure i stalno ti dosađuju. Ne budi dete, kupi mi haljine, srebrne lončiće, crvene maline i kartu do Amerike. Znamo se skoro, već 10 dana, daj mi svoj auto i ključ od stana. Hej, na sveže mleko miriše dan, ptice pevaju na sam pas, jutro njiše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Hej, plavo nebo žuri u stan, žuti leptir masi moj vrat, jutro njiše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Da. Neko ko mešanje u žiriju je ko hoće da glasa za koga, ko neće, ko kome gasi tastere, ko kome pali. Odakle sad Bosanac nema više ni jedan glas, imao je za jedinicu pa za dvojku. Naših takmičarki, ali i naših članova žirije. 5-2. Veliki aplauz za njih dve. Ohrabrite ih malo da vidimo i taj lepi osmeh na licu. A stanje na tabeli je sledeće. 5-2 u korist takmičarke koja nam je pevala pod rednim brojem 2. Julija Petrović, a Ivana Šundić je dobila 2 glasa. Da čujemo zbog čega ste glasali ovako i što ste tako škrti na tim glasima. Dobro su oni glasali, kako. Dobro, okej, boj, sam ja tebe zvao u žiri da ti dođeš i da pričaš ovde dok kandidati pevaju. Nisam ja pričao, nego su me doveli ovde u žarište i Mili i Dragan. Rekao, ajde, ne budem... Ajde, doći ću, znači, ne znaš odakle udara oluja. Prvo, seo si na mesto Đorđe Davida. Izlazi iz mog groba. Ženka... Odmah idem. Ženka izlazi iz mog groba. Sad ostani tu, pošto si tu, inače si tamo na ovakvoj stolici. Možeš eventualno... Čekaj, Bosanac, da se pomeriš tu do Viki kad je bilo prazno mesto. Ali otko ti sad tu, odjednom ti došao tu na treću stolicu? Toliko se oslobodio da je... I onda što je najgore, došao si između Bosanca i Milija, došao si između dva ludaka, a to ja ne mogu... Bravo, bravo, dobro se rekao. Ja sam rekao Kebi, nemoj, rekao Kebo, ljuče se Saša, on kaže, ma dajko, pita Saša. Znaš što bi rekli? Dobro, ajde da čujem Kebu. Rekli su mi budeš... Tišina! Ne, ne, da čujem Viki. Ajde, ajde. Žao mi je što kandidatkinja broj 2 nije dobila 6 glasova. Mislim, Mili, da nisi bio realan. Ti si, Dušo, večeras tako fino, lepo, sofisticirano pevala, sa puno ukusa, sa merom.
sve je došlo do izražaja što je trebalo da dođe. O kome pričaš? Kandidatkinja broj 2, od nje sam krenula. Tako da mi je žao da večeras nisi dobila svih šest, jer si to zaslužila. A što se tiče kandidatkinje broj 1, nije mi se dopalo. Bilo je puno i falša i nesređeno. Mislim da je ovaj krug tvoj limit. Dobro. Mili, odmah tebe da čujem. Ti nisi dao glas ni jednoj kandidatkinji. Da, nisam dao zato što meni su bile nekako podjednake. Ona svaka u svom, svaka u svom fazonu. Naprimjer, kad je broj 1 ima na momente predivna neka farba, ali to je nekako nesigurno delovalo. Mislim da nisi uspjela da vjerojatno to što ti je Sneža objasnila da objediniš nekako. I onda je to delovalo sve nesigurno, onako lepršasto. Uopšte nisam mogao da se zakačim za interpretaciju. Kad je broj 2, lepo, ali samo lepo. Znači, nema da pritisneš kad treba, nema da staneš. Sve to nekako bilo u tom ranđu koji nije za 6 glasova. Dobro. Tako da, ok, možda je trebala kad je broj 2 da dobije jedno još glas. 2, to bi bilo realnije, po meni. Dobro. Ivana? Pa, obe kandidatkinje su dobile glas od mene na osnovu prve pesme. Mene si postavila na momente na Draganu, ali posle to je njavalo. I obe su bile fine. Dala sam obema glas da se drugi prže. Da se drugi prže? Da. Dobro. Hvala. Hvala. Ajde, Bosanac neka sada rže. Pa ja mogu ja pre njega? Ja ne bih puno... Rezultat kaže, prva je bila solidna, druga je bila malo bolja od solidnog i to se nagradilo. Druga pjesma kod druge nije bila sjajna. Kod prve sve je bilo dosta distaniranja, toliko od mene. Dobro, Kebo? Ovako, ja imam jedan predlog. Znači, nemam dvoumljenje, kandidatkinja broj 2 po meni je direktno trebala da se plasira, ali dobro. Ej, imam Kebo. Pusti ga, Bosanac, to je njegovo mišljenje. Pa naravno. Ne, pa ja te branim Kebo, šta? Ne, ja se nalazim ovde u mestu za oštećene. Uvredio te, uvredio te, Bosanac, to niko do sada. I tu gde sedim i se levi i sredi, to je sve oštećeno, ljudi. Ja, evo, vidi šta si napravio. Pogledajmo facu, pogledaj, sad ću sam. Samo da vam kažem, predlažem, Sale, pa ovaj s leve strane ima 2 bajpasa, ovaj desno ima 2 stenta. Pa naravno je mi kada si tu... Odmah na pornografiju, na pornografiju. Dobro, pa. 2 stenta iz pornografije. Dobro, ja tako zovem. Izvinjavam se, zapostavili sam malo. Ali ukupno 3. Čuti, Mili! Ajde, Kebo, molim te, požuri, pomoli. Zato što ga Mili prekida non stop. A ne možeš, brate, skini naočare. Ja ću skinit kravat ako ti siješ naočare. Ajde, skinaj kravat. Stavno smetam u kravatu i... Ajde, bre, Kebo, dragi, brate, završi. Imam predlog. Ozbiljna je stvar. Kad se peva ovakva pesma i kad pevač... Kakva? Kad im takmičar poželi da ima stalak, da dođe fizičko lice, pomoć lice, da namesti stalak, jer ti si se, Lutko moja, bavila stalkom 20 sekundi i izgubila si koncentraciju u prvoj strofi. Zbog, zato što si, Bogu hvala, visoka, dok ti namestiš ovo, ti već razmišljaš o tome. Ma daj, Kebo, molim te, pričaj o pevanju, brate, nemoj o stalku, ajde. Dobro, to je jedna stvar. Pa dobro, ajde, nemoj to, daj. To samo govori da je čovek kavaljer, ajde, Bogat. Ne nas o kavaljerstvu, vi vrlo dobro znate o čemu ja pričam. Ručali, ja sam otišao svih kandidata samo da ih snim, da ih pozdravim. Misliš večerali, da. Večerali, da. Dok ste vi večerali, ja sam otišao do kandidata da ih vidim, da se uverim u njihovo mentalno stanje ovako u backstage. Pa šta si ti, doktor? Za dušu, za dušu. Doktor za dušu. Pa dobro, možda objasni šta nije valjalo konačno. Pa rekao sam, prva strofa izgubila je kucan. Stalak je bila katastrofa. Koncentracija, da. E sad, Lutko moja, Ivana, falilo je da ti poverujem, da mnogo volim pesmu Kažem sunce moje, pogotovo od Zorice, koja je zahtevnija pesma, jedna i druga su zahtevne. Nisi bila tu, valjda te drmala trema, otko znam ti je vjerojatno sigurno bolje pevaš. Molim? Što si dao glas? Zato što znam da može mnogo bolje. Pa daš glas, jer... Dobro, šta si rekao za drugu kandidatinju, zašto si dao glas M stalka?
Zašto ste me vi nagovorili da dam? Što ste vi umesto mene stavili, pritisnili? Ko? Čekaj, Kebo. Za prvu si dao zato što znaš da može bolje, a za drugu si dao što nisu što ne može bolje. Pa zašto si dao bolje? Što ne može bolje. Nisam ti Amara, da, slušaj me ovako. Čekaj, bre, čoveče, objasni mi zašto si dao dva glasa. Dao sam i srcem i mozgom. Šta znači, nisam ti Amara? I kao što sam rekao, kandidatkinja broj 2 je zaslužila da ide direktno. Dao sam broj 1. Kako je direktno može ići? Dobro, to je njegovo mišljenje, Bosanac. Ostavi ga, bre. Bosanac, ajde. Isključite Bosanca. Isključite i Bosanca i Mini. Pa nemoj to da radiš. Kema! Piče, Kebo, sad se isključuje. I Viki isključuje. Evo, publika neka kaže. Ko je u pravu? Molim. Kema! Hvala, hvala, hvala. Ne, Kema, ne. Dakle. Obiranje. Čirio Kema! Draga Klajs Kema! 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 Ajde, ustavi sa Kema! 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 Eto ti! Eto ti sada! Kema! Kema! Pa da doživi i onda se zahvali. Eto ti, Bosanac! Dobro, dobro, samo držite isključene. Ovo je neka Kema završi. Sve ste me razumeli i srce i vozno sam glasao kako sam glasao. A šta si glasao? I šta vas briga što sam pritisnuo u dvojku? Kako, šta nam objasni? Objasni. Pa ko je razumeo, shvatio. Argument. Dobro, Bosanac, ti si pričao. Maro. Hvala. Ja ne bi da kvarim ovu družinu iz staračkog doma. I kako se lepo druže, kako se me lepe pošalice, šale. A i mi si pile. E, bravo, bravo, vrlo lep show. Stvarno, Kebo, ja se ne slažem sa tobom. Bo, imaš pravo. Šta god da je rekao? Kandidatkinja broj 1. Sve vreme balansira. Čutimo se. Ako moram, balansira, tačno je. Ali ne možeš balansirati ovdje. Nisam ja balansero, nikad bio. Je li tako? Znači, moja reč... A pokaži nam onda to. Dokazujem sve vreme, vi ne razumete. Vi nemate pedagogiju, bre. Da, jasno. Vi niste pedagoški tipovi. Ovako, kandidatkinja broj 1. Ni pedagogije nemate. Hoćeš da... Mara nema pedagogiju. Pa nema, rekla je... Nema. Pa idi ti, pa ljuljaj Marija. Ajde, molim te, bre. Zato imam pedagogiju. Ovako, kandidatkinja broj 1. Ivana. Sad je prekirio. Između prve i druge pesme, ako moram da biram sa svim greškama, kao meni bolja prva, druga, no. Tako je, tako je. Ukrasi, thriller, brzi vibrato, visine, haos, show, to nije bilo dobro. Kandidatkinja broj 2, pevala si tačno, ali Julija, moraš nekako, to je jako teško, čovek se s time uglavnom rađa. Uzmi vazduh malo. Nateraj nas nekako, ja ne znam kako, moramo te gledati da se ne diše. Znaš, a nije da je to sad nekad super pevačica koja stoji negde u nekom korneru i lepo peva. Znaš... Ali Maro, u prošlom krugu je zaista bila... Ja se izvinjam, ja se više ničega ne sećam, moj mozak ne radi isto i ovaj... Od kako to? Od kako to? Ključi se ja mojih kandidata od pre... Mogu ti kažem i datum. Dobro si pevala. Prva pesma, mislim da je po prvi puta otpevana tako i na takav način ovde. Verovatno da može i tako. Bravo, Đole. Čim ti nisu zamerili, znači može i tako. Ja volim eksperimente kada su lepi. Tako da to je to. Još prodornije, ne glasnije, prodornije, autentičnije, stamenije. Kad izađeš, ponašaj se kao da izlaziš naš ono u ring, a ne negde metiljavo da uđeš i da se skloniš sa strane i ja ću nešto da otpevam. Toliko. Jel možemo dalje? A sada, Đorđe David. Znači, bila si za 6 glasova bez daljnjeg. Kad je Mili u pitanju, ja ću samo da te podsjetim. Andrijana Petrušovska je u svojoj poslednjoj sezoni često puta od Milija ne dobijala glasove i on ju je vrlo ozbiljno kritikovao. Ili je bila slaba, ili je preterivala, ali zato ove godine je zbog nje ujeda za nogu. Tako da, verovatno, ako bi došla kod njega, što se naravno dok sam ja živ neće desiti, bi onda bila najbolja na svetu. Znači, zaslužila si 6, pevaj tu drugu pesmu, što kaže Mara, još otvorenije, jače, prodornije i to je to. Hvala. Bogom, bit će težak, Bara, što moram da kažem, Sneža, izvoli. Sale, pogledaj kako su slatke obe i lepe. Jesu. Pa ko kaže da nisu? Ne znam, Ivana, čemu ta nervoza? Toliko smo o tome pričale, polako. Svaka pesma koja ima taj deo rubato. Ponovo se sunce... Umiljaš, staneš, uzmeš vazduh, kreneš, obratiš se ljudima i odmah si i tačnija. Ali Snežo, pojenta... A tebe, uzmeš vazduh, sve smo to govorili i pričali. Ajde ti, WC je druga leva. Bosanac mi je rekao da moram svaki put kad to uradim, dao mi je pare. Svemu smo tome pričali,
priča le, pardon, nisi to večeras uradila i zato je ovaj rezultat ovakav kakav je. Ja te molim u baražu da daš sve od sebe, da se prisjetiš šta smo i kako se dogovarale i da odvališ onako kako ti to stvarno možeš. Ali sve Ivana i Snežo, kad je pesma a tebe nema, Zorice Brunsek u pitanju, poenta cele pesme je taj kraj. Da. Mislim, to ako ne otpevaš dobro, to znači da jednostavno ta pesma nije za tebe. A koštalo te samo to što nisi uzela vazduh na vreme. A tebe, uzmi vazduh, ne, i ideš dalje. Sve znaš i sve si na probama pevala fantastično. Znači, zašto si toliko potonula? Molim te, podigni se i pucaj. Ana Sević, sve znaš. Kako kaže naš žiri, ko razume, shvatit će. Ono što smo shvatili i razumeli je da njih dve idu u baraž koji će biti veoma, veoma jak. Tako da konsultujte se još malo sa svojim mentorima, razmislite o svojim greškama i budite fantastični u baražu. Ivana Šundić i Julija Petrović. Šesti krug takmičenja, šesti takmičarski par, a možda budemo imali sreće pa da vidimo i sve šestice na ovim ekranima. Stižu nam Sidik Šabanović koji ima 23 godine i dolazi iz Visokog, Bosne i Hercegovina. Njegov mentor je Bosanac. I Ivan Mitković koji ima 25 godina, dolazi iz Smedereva. Njegov mentor je Marija. Dragi moji, uradite ono sve kako najbolje znate, iskoristite svoju šansu. Srećno! Vihor ruža. Safet. Koja godina? Ja znam tačno koja godina. Ali znam, mislim znam da je Safet i da. Dobro, ja znam da si ti rođak. Da. I da je on slid, Samiđer. Da. Ajde, Sidiče. Vihor ružu niz polje tjeraše, niz polje tjeraše, aj dotjeraj je moj počado. Idemo na radost. Evo ga, pade kjec tamo. Pade kjec. A? Đurišićka, jel? A malo ko se da pjeva. Jel tako? Tako, je bogan. Oča doro. Ajde, završite vi malo. Ivan Miljković iz Smedereva. 25 godina. Ona svedena, tiha. Malo se stidi. Sestra je tu Ivanova. Samo da ja najavim, a vi malo. Hvala. Ovo je priča nama Angel Dimona, tako? Šta kaže Ivan? Radio sa Marijom? Pa nešto malo radio. Jeste. Dobro, Marija, sad dete malo, pa... Ovo je priča o nama. Ovo je priča o njoj, o ženi mog života, o ljubavi nesrećnoj. Sve je samo uspomena, ja sam sve.
6 glasova za njegovog drugara iz takmičenja. Hvala Ivane. Ponovo Sidik Šabanović iz Visokog. Opa, ajmo. Je to sad ova ta pesma što podiže, jel? Da, 80. Jednu noć, jednu ludu noć. Šaban, jel? Da, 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 da. Ja ne mogu da se setim da je skoro pevano. Ili ikada. Ne vjerujem da ikada pjevala na Grandi. Ja ne mogu sad, to Popović možda zna. Gdje je otpjevana? Otpjevana je na... Nikad nije kasno. Na vrata srca moga kucala nije, ušla je krado, zašto da krije? Privid je na kratko da ode što pre, ali od tog časa ne mogu bez nje. Samo noć, jednu ludu noć proveo sam s njom, jedna zora zna. Samo noć, jednu ludu noć proveo sam s njom, jedna zora zna. I zbog nje promeni se sve. Tužni stih od pesme ove. Keba glas, a bio mu je skino glas. Ivan Miljković ponovo, ja hoću sad, Ritam srca. Druga pesma. Jesi ti nešto potonulo? Nisam. Nego, nešto se mi ozbilja kao da si došla na kolokviju, a ne da slušaš brata. Ima i toga malo. Sve što hoćeš ja razumem, tvoja mladost sada traži, kao leptir da poleti. Kada svaki cvet dodirneš i svega ti bude dosta, nemaš više gde da sletiš. Ja hoću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam. Jer kasno je kad ostajim, kasno da te zavolim. Ja hoću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam. Jer kasno je kad ostajim, kasno da te zavolim. Popravila mu se muzička slika. Mislim, skočili su mu krvna zrnca u brojenju. 4 glasa ima trenutno. Jesi ti uplašila? Šta se desilo? Nisam. Mislim, nisi da jesi, ali... Jesi da nisi, da ono... Možda malo. Hoću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam. Jer kasno je, kad ostajim, kasno da te zavolim. Ja hoću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam. Jer kasno je, kad ostajim, kasno da te zavolim. Bravo, momci! Podrška žirija, koliko vidim, stigla je u
velikom broju, a što se tiče takmičara broj 1, Sidika Šabanović je u najvećem broju. 6 glasova za ovog mladog gospodina, a Ivana Miljkovića sa 5 glasova vidjet ćemo ponovo u baražu. Biće ovo jak baraž, kao što smo malo pre još konstatovali, a sada još jači. Pa da čujemo mentore i naše... Keba diže ruku. Članovi žirija. Što znači da može da počne Snežana Đurišić. Hvala, hvala. Sidiče, bravo. Hvala puno. Od kad si se oženio, stvarno si propeva ono baš bez greške. Sve bolji i bolji. Ako, dao Bog, pozdravi familiju. Bio si odličan večeras. Što se tiče drugog kandidata... Dobroveče. Dobroveče. Klimaš glavom, pa ajde da odpozdravim. Znaš kako, ona pesma od Angela Dimova može i onako da se peva. Ali sigurna sam da možeš i kako treba. A zašto nisi, da li je trema, da li šta je, imala je dušu. Ja živim život bez života. Nikad nisi, nijednom nisi pogodio taj ton. Da li si se uplašio, šta je? Mislim da te to koštalo 600 glasa večera. Drugu pesmu si otpeva odlično. Dobro. Hvala. Želim ti sreću u baražu. Violeta? Jao, Snežo, ja se s tobom baš i ne slažem. A nisam te ni pitala, brat. Pa nema veze što me nisi pitala, ja ću sama da kažem. Ja se s tobom uvek slažem. To reče Snežana Đurišić, fina dama. I ona se promenila ovde, ljudi, šta je? Nisam se ja promenila. Ona se nikad nije menjala. A misliš, ona se prikrivala? Hoćeš da kažeš da se nikad nije ni menjala ili da se prikrije? Ne, ja sam kažem da se ona ne menja, ona nema potrebu da se menja. To je što je, Vikica. Ja sam to što jesam, Viki, a nisam kao ti. Ceco, Viki, ti si u problemu jer nema Ceco. Da. U problemu si, Viki. Ali svakako, Viki, ja se sa tobom uvek slažem i obožavam. Viki, ti si u stvari sad ćopava. Nisam ja ćopava, ne sekiraj se. Mogu ja i tako ćopava i bangava da vam sve kažem što pozdrav mislim. Pozdrav za Kevo, Kevo, ajde vrati se brzo i oporavi nam Kevo, se brzo. Brzo i vrati subote. Se Kevo brzo. Kevo, vrati će ajde, se Kevo sledeće se. Subote pa će piti ups, maca pojela jezik. Kako ja, ćete ja? Da se uvučete? Bože, svi, Vikica, možda da svi. Da se mi to plašimo, jel? Naravno. Koga bre? Naravno. Evo, upravo mi je stigla njena poruka. Evo, upravo sam dobila poruku. Pozdravi je, neka nam brzo odravi. Mogu i da vam pročitam poruku ako hoćete. Ček, sam da li je za čitanje ili nije za čitanje. Viki, nemaš pojma. Piše, pozdravim i Kevin Puno. Kaže, kako je pevao Haris? Bolje da ne iskreno. Kaži, bolje da ne pita. Ne pitaj na pita. Haris je, kumo moja, pevao dobro, ali je bio oštećen. A to ću tek da ti objasnim. Ajde. Ali su ga oštećen. Nemoj tako, ne. Zašto ja imam pravo na svoje mišljenje? Nemoj tako da napišeš, jer to nije... U redu. Istina. A što se ne slažeš sa Snežanom? E, sad ću da kažem, pričat ću ti, samo da pošaljem. Ljubomorna je na me. Ja mislim da je Viki u pravu. E, ovako. Što se ne slažem, zašto da kažem. Sidik, nije tačno da nisi grešio. Grešio si. I ti znaš da si grešio, ali si bio dobar. Ukupan utisak tvoj je dobar. Gde je grešio? Grešio je u Šabanovoj pesmi je grešio. Nije tačno. Da, tačno. Nije tačno. Ali svaku Bogu je otpevao. Viki je u pravu. On je grešio kod Šabana i to je tačno. Ali si generalno... Ajde, Viki, znači. Šta je grešio? Viki? Viki, nemoj, molim te. Zašto? Pa grešio je. Ovo je dečko, bre, vidi, ovo je, ovo je bilo za koncertu, gde hoćeš, u Sava centru, u areni. Ajde, Viki, da stavimo žensku intonaciju i izađi pevaj. Ja ne znam tu pesmu. Kako da pevam pesmi koju ne znam? Ja ću da ti pa... Pa kako onda znaš da ju greši? Pa znam, čujem pesmu, znam, pesmu sam slušala, ali ne znam da je pevam. Jel ti sad znaš da otpevaš pesmu koju ne pevaš inače u svom repertoaru i da izađeš u repertoaru? Moje si sigurna da ćeš je naučiti brzo od mene. Pa gotovo ovu! Pa ovu pesmu možda i znaš da je pevaš, jer je pevaš uživo. Ti si pevala i svadbe i teške i sve. Pa znaš ti? Pa ti kad si pevala svadbe, ja nisam, brate, to pevala pod svadbom. Ja pevam šta hoćeš, jer mi se može, lutko. Može se i meni, lutko. I meni se može, samo što se ne prikrivam. Ne ide, bre, omere. Ti ovo ne možeš, Bona, pjevati.
Ma nemoj da si tako sigurna da li ja mogu Bona pjevati ili ne mogu. Šuti, pričam. Jadno je to da druge ponižiš da bi sebe uzdigla. Šuti da te ja vaspitam kad te majka nije vaspitala. Da, nemoj da se. A to nije lepo. Slušaj, ne možeš druge da ponižavaš da bi sebe uzdigla. Nemoj da pusti Vericu na tebe. Nemoj Vericu samo na tebe da pustim. Bolje ne. Zato kažem, nemoj babu Ljutu da pustim na nju. Eno, čekaj, imam direktan prenos. Ja nešto loše rekla. Eno, Mario plače, dere se. Čekaj. Umire. Da li sam ja nešto... Skakše po krevetu. Čekaj. Ja li sam ja nešto loše rekla. Spusti čuru i prvi dobro. Viki. Da li je lepo da poniziš neko? Ne, ja se šalim. Ti koja si fair play, kolegijalna korektna. Ali ti nisi fair play kada kažeš da on to nije pevao dobro. Zašto nisam fair play? Nisi fair. Ne, rekla sam da nije pevao tačno. Ma nije fair. Ja sam rekla da nije pevao tačno. Ja branim čoveka koji pritom nije ni moj. Nije tačno. Ja sam rekla da nije pevao tačno, a ne da nije pevao dobro. Dobro, ajde, ne mogu dalje, nemam živaca. Ali je grešio, dobio je moj glas, dobio je svih šest. Ja nisam kazala pevao si tačno, nego sam rekla pevao si dobro. A je li pevao tačno? Jeste. Nije pevao tačno. A drugo, rekla sam mnogo bolje pevao od kad se oženio. Kakav ti komentar tu imaš uopšte da daš? Pa imam, nije pevao tačno. Nemaš, nisi u pravu, Viki, lajd neka ti bude, ja se slažem s tobom. E, čekaj, sad kad smo kod drugog kandidata, šta si beše rekla Snežana za drugog kandidata? Šta te briga, kaži svoje mišljenje. Pa da bi zaboravila sam već otišla je polemika, toliko u drugom. Bila je na internetu, prodavala je neki stan u Dubaju. Jeste, tako je. A kandidat broj dva... On nije tačno otpevao prvu pesmu. Nije tačno otpevao, tako je. E, to sam mi rekla. I nisi bio za pet... ovih koje si dobio. Znači, počašćen si u odnosu na ovo što si dobio. Eto, to sam htjela da kažem. Nije bio za šest, ali nije bio ni za pet. Bio je za tri ili četiri. A sada ja pitam vas, kolege drage, rekao ste da u ovoj emisiji slabije pevaju muški kandidati nego prošle subote. Je li sad mislite da slabije pevaju nego prošle subote? Boga mi bolje. Neko da, neko ne. Pa znači, prerano ste pričali. Samo pričaju usta da nisu pusta. Pa i u prošloj neko da, neko ne. Šta je falilo? Ova je pevao isto kao i svi iz prošle emisije. Prošle emisije su bolji muški. Viki je ugašena. Prema tome, dragi gledalci, uživat ćete sada dalje. Sad ćemo da pitamo Kebu kao vrsnog narodnjaka, kao vrsnog narodnjaka, da li je Sidik otpevao tačno drugu pesmu? Ajde sad da te čujem. Ko? Sidik. Broj jedan. Sidik, to je jedini. Broj jedan. Sad ja sve Sadik, Sidik, Sidik. Ajde. Ovako, ne bih ja da ulazim u ovu raspravu. I nemoj. Vi kokoške neke. Idi bre više. Ne, ja nemam takav glas, Kebo. Šta si rekao, Kebo? Ma ko, pa ona je bio, uključi me, molim te. Zašto si me isključio sam? Pa ona je veća kokoška od mene. Pokažem ja ko je kokoška. Nemoj, nemoj, molim te. Pa jeste, svi. Molim te, vodi računa šta pričaš. Još si dobila pršutu na pokoju, još da ustaneš. Ajde, pevaj, moja dano, moja rana. Da vam kažem nešto. Ja imam osjećaj. Ivane, oprosti, Marija, ja tebe mnogo volim. Volim i poštujem, ali imamo se... Pa šta se ti pravdaš, Marija? Ne pravdam se. Pa šta se pravdaš, Marija? Pa ja dole ovamo da se pravdaš. Čekaj, bre, čekaj. Što se plašiš, Marija? Pa ubi, brate, kaži šta se plašite. Tu ćem, ali sad čekaj da... Čekaj, što se plašite, Marija? Da vas ne bi ponizila. Marija, kao mentor, malo je radila sa Ivanom. To je moj zaključak. Dobro. Malo je radila sa Ivanom. Inače, da je radila malo više, Ivan bi... bio bolji večeras. Nije tačno. Sidike, dobro, ja sam sve rekao. Sidike. Zašto sam ti... Sidike. Sadik ili Sidik? Sidik. Sidik. Pa dobro, sam rekao Sidik. Sidiče. Pa ne kaže se Sidike. Sidiče. Kako? Sidik? Ej, Sidik. Ej, Sidik. Sidik. Rekao Sidik. Možeš da kažeš Sidik. Sidiče. Ej, Sidiče. Bosanac kaže Sidiče, ali ja mislim da se pravilno kaže Sidik. Sidike. I kad te neko zove, ej, Sidik, Sidik. Ej, se zove druga palata. Ja mislim da te niko ne zove Sidiče, dođe vamo, nego Sidik, dođe vamo. Obolan dolaz vamo. Pa i Sidik i Sidiče, kako je, kome zgodno. Kako se, kome kliče, da. Dobro, ajde, čuje. Zašto sam ti kliknuo Vihor ružu besprekorno? Uživao sam, čak sam ti pevao i drugi glas ovde sa mesta, jer sam stvarno uživao. Krenuo si Šabana. Šta? Ne baš toliko sigurno i odmah sam ga ugasio. Zašto sam ugasio? Da bi ti podigao malo... adrenalin? Tako je, adrenalin. I vredelo je. I onda sam ponovo upalio. Ti, kad budeš slušao snimak i vi, dragi kolega, vidjet ćete da sam u pravu. Viki je malo bila preoštra. To ja ne tražim ta crevca. Jo, bila preoštra. Šta sam ja loše rekla, ja bila zicit. U saftu.
Tako da, ja sam objasnio šta se glasao. Mili, izvoli. Ivane, dobar si pevač, ali gledaj, Sidik je teška artiljerija i doviđenja prijatno. Pet glasova je odličan rezultat. Ajde, to je, mislim, toliko kratko, jednostavno rečeno, pravilno i to je to. Izvoli, Ivana. Šta reći, što već nije rečeno, meni su obojica bila dobra, ali stvarno Sidik kad je izašao, to je jedna vatra iz njega izlazila. Ivana, zašto ti uvek svakom paru daš glas jednom i drugom? Ajde, objasni. Nisam uvek dao. Koji ceca? Jesu nije ti... uvek dao. Nisam. Kažem, bo sam raz da ste ti i ceca vežbali to. Ne, ne, prvi glase. Par sam dala jednom ili sam negdje još dao. Nisam uvek, ne dajem uvek. Pa važno je da se daje. A sad... Ne dajem uvek dva glasa. Ovde sam se dvoumila da li da dam kandidatu broj dva glas ili da mu ne dam. Ove, ali mislim da je ovo samo bio možda loš izbor pesama, da dečko lepo peva, ali prvi kandidat je bio jači. Ja sam odlučila da dam oba glasa kao podrška. Pogodila te ova druga pesma. O, mislim. Dobro, Đole, izvoli. Pa kod tog momenta kojeg je Ivana pomenula, ja bih voleo Sidika da vidim, odnosno da čujem u nekoj elegiji, u nekoj... nekoj baladi, onako. Pa da ispane, jela. Ne, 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 da ga vidim kada... Walter brani Sarajevo sve vreme. Volio bi da ga čujem negde onako da je... Da legende onako... da uzme da peva. Na primer. Pa ti si još luđi od tebe. Nešto luđilo. A tebe bih voleo da vidim u nečemu što je malo eksplozivnije. Kad ti budeš pevao pesme Zajima i Mamovića, onda će oni to da pevaju. Nego da ima malo više derta, što se kaže. Eto, to je to. Dobro, da čujem. Boske, izvoli. Pa ne mogu, ja sam pobednik. Prvo ovako da se zahvalim, oba kandidata su bila divna, naravno moj je bio bolji, to je bez ikakve diskusije, ali postoji jedna stvar koja je nedopustiva. Kebo me vrlo razočarao, jer sam ja očekivao od njega jednu ekspertizu, onako stručnu, i tako, ali dobro, on je tek došao. A gde je bilo samo nestručno? Biće to bolje, jer ipak... Čekaj, Brko, šta sam pogrešio, reci? Do duše i dobro si mesto mu navesti ovde na ćošku. Taman. Taman, ovako nastavi. Ali Kevo, ti si moj komšija i prijatelj, ja tebe volim, pa taman... Samo reci šta je nije bilo stručno. Ne, pa sad je kasno. A ti stvarno misliš... A ima druga stvar. Da je neko ružu zahtevna pesma. Zamislite, sve ću objasniti. Pa uključite Kevo, nije fair. Zamislite, ja kažem ovako. Ja ne znam da vozim avion, ali onaj pilot što je uzletio, a znam da je greši. Pa kako znaš da grešiš? Pa. Onda mi ovaj kaže, pa znaš da voziš avion? Ne znam. Znaš pesmu? Ne znam. Pa gde je pogrešio, nije tačne tonove gađao. Pa koje nije tačne tonove? Ne. Ali onaj kandidat od prekjuče, on je bio pravi. A ovaj, bili ste odlični. Hvala dragim kolegama, svima. Pazite, niste vi krivi. Ali u redu je. Muzika pobeđuje. A ti ćeš meni pjevati Žena je varljiva sledeći put. Dobro. Maro, izvoli. 1-2, 1-2, se čujemo se. Izvini, Bosana, što ulećem uopšte da komentarišem kandidata koji nije moj, ako stvarno ne radim nikada. Imaš šta i mene malo prokomentarišem, molim. Dobro si pevao, Sidik, večeras. Jako je teško porediti ovakva dva kandidata, jer stvarno imamo neko koja je teška artiljerija i imamo mog kandidata broj dva, koji peva fino, mirno, tiho, sofisticirano i njegov način pevanja interpretacije je nešto potpuno drugačije. Dakle, oni po lokalitetu ne pevaju na istim mestima. Tako da, meni se dopalo kako si pevao. Prva pesma, ovo što je Sneža rekla, mogla je da se peva tačnije. Druga je bila sve okej, ali ono što je najvažnije je da si drugu otpevao bolje i nju pevaš u baražu. Tako da, samo misli o tome. Eto, ništa drugo. U redu, hvala. Naš žiri je bio kratak i ovog puta. Sve čestitke za Sidika Šabanovića, teška artiljerija i sledeći put, molim lepo. Ivan Miljković je dobio konkretne savete koji bi trebali da ti pomognu da te gledamo i u sledećem krugu. Puno sreće. Izvolite. Hvala. Hvala.
Vreme je za još jedan kratak predah i da pozdravimo naše prijatelje. Prijatelj emisije je Vitalisov Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Sa nama je i kompanija Moravka. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Od ove emisije sa nama je i Jamajka, tako daleko, a tako blizu. Energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom i podignite vaš tonus. Jamaica, boost your spirit. I one večeras imaju priliku da dodirnu zvezde i da impresioniraju naš žiri. Stižu nam Sheila Zonić, koja ima 30 godina i dolazi iz Tuzle, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Ivana. I Atomska Mina, koja ima 22 godine, dolazi iz Beograda. Njen mentor je Marija. Devojke, dobro iskoristite naredne minute, onako bombastično. Šela kreće melankolija. Jelena Tomašević, prva pesma. Pored mene je Šelin muž, dobrodošli. Da, imam tu čast u ovom životu da budem Šelin muž. Spavam sa njom, mirujem da je ne probudim. Suze krenu, ljubim kao da si ti prođe na tren. I kad mislim da je prestalo, dođe bol i mrak i znam nešto je ostalo. Taj stari gost što mi sedi celu noć me sada. Kad ljubav nestane, nek mi ona ostane, nikom ne dam je. Bravo! Hvala Šejla, ona je u timu kod Cece, koju danas menja Ivana Peters. Atomska Mina iz Beograda, u timu Marije Šerifović. Mama, sestra i drugarice su ovde. Dobro veče. Dobro veče. Neko za milost zamolim, svuci me, po svakoj suzi tuci me, ko dete kazni me, ko ženu spasi me. Tako mi malo treba da te prezirem, još mnogo manje da ti se ne opirem. Sam bol u meni ostavi, odeš li to mi je gore od ljubavi. Gore od ljubavi, Cecina pesma izabrala Mina zajedno sa Marijom. Traži svoju šansu za sledeći krug. Promenjen opet styling.
Opet. Stalno ga menja. Stalno menja to. Stalno menja. Dobro. Mladost. Nove horizonte. I treba to za Zvezde Granda. Hiljadu razloga je dovoljno dobrih da bih mrzela te u ovim noćima bez duše koja plače sa nama. Hiljadu razloga je ja tražim vjetan da bih volela te pa makar bila Mina, čuli smo njene prve pesme, dobila jedan glas od Đorđe Davida, ponovo Šela Zonić, pesma Dragane Mirković. Spustilo se tamno nebo, tamno kao duša moja. Još ne mogu tvoja. Jel ovo vama posvećena pesma? Dušu si mi opio, srce si mi slomio, lažno si me ljubio, na kraju izgubio. Dušu si mi opio, tražimo svoj prolazak za dalje. Nešto drugačiji ritam, supruga izabrala. Da, malo improvizacija, prolaženje. To je bio dogovor sa mentorkom. Da, sve je s mentorkom dogovor. A, kontakt i saradnja? Zadovoljni smo. Je tako? Da, definitivno. Dobro, nekad je bila članica grupe Dior Hanna, tako? Dušu si mi opio, srce si mi slo. Šejla i dalje četiri. Bombastično, kako smo i očekivali, mili, neodlučan do poslednjeg trenutka. Čestitam, bravo. Ali ono što možemo konstatovati da je šest glasova za takmičarku koja nosi broj jedan. Velike čestitke za Šejlu Zonić. Šejla, direktan plasman u sedmi krug takmičenja i četiri glasa za ovu našu bombu, atomsku Minu. Čestitke i hvala, za tebe. Hvala, dobro večer. Ali baraž, znaš, i sama. Još jedna šansa za tebe. Dobro, Boske, izvoli. U osmo... Evo ovako, ja ću krenuti od druge kandidatkinje. Zašto sam glasao za tebe? Glasao sam zato što ti neverovatno, ali sigurno jako napreduješ. Jedinu stvar koju bih ti rekao da bi izbjegla ona mesta sa falševima, malo se smej, ne pevaj na mrgođeno, jer tako izvuči, ozbiljno ti ovo govorim. Znači, bravo, bravo, neću treći put, jer njoj ide tri puta. Hvala puno. Što se tiče prve kandidatkinje, interpretativna kreativnost je za 10. Znači, sve ono što je trebalo da se čuje, to se čuje. Naročito u ovoj drugoj pjesmi Dušu su mi opio Dragane Mirković, koji sam između ostalog ja imao tu zadovoljstvo da isproduciram, snimim i sve tako napravim. Hvala. Pa nisi se baš proslavio. Pa dobro, ja sam skroman. Evo, kandidati, to, Kebo, još nismo čuli tvoju ni jednu pesmu. Jedini savjet tebi, pošto si ti muzički obrazovana, vrlo, znači, bih ti toplo preporučio
Nemoj da pretežeš sa visinama. Ideš, tanjiš, tanjiš, pa onda da bi dotakla najviši ton, znači to u prvoj pjesmi, pukne ti malo glas. To ti je pomoćno sredstvo, slažem se, taj jodl. Ali vodi računa da ostane mase, a da ideš u visinu ili dole. Znači, čini mi se da si počela malo preambiciozno da pokazuješ sve svoje kvalitete koje si pokazala već iz prvog kruga. Dobro, hvala. Bravo. I... Ne. Da čujem, Viki, izvoli. Sheila, fantastična, kao i uvek. Sviđa mi se da nam pokazuješ iz kruga u krug dosta različitih žanrova što ti možeš da pevaš. I svaki put to odradiš na svoj neki način i uvek je maestralno. Fenomenalno. Što se tiče Mine, Mina, bolje si nego na probi što si bila, izvukla si se. Prosto sam htjela da napravim neku razliku u glasovima, jer to Sheilino pevanje večeras si zaslužio, ali nije to bilo loše. Dobro. Da čujem šta kaže Đole. Sheila, nastavi da se igraš. Mene, u svoje ime govorim, mene to jako čini sretnim. Bosanac je lik koji govori sa svoje stolice kao neko ko kreira. Ja sam pevač, ti ne komponuješ, jel tako, isto si pevač? Komponujem. Pa dobro, ja sam samo klaun, ja sam samo pevač, tako da mene svaki taj tvoj jodl negde obraduje. Življa si mi, počela si da se krećeš na stejđu i samo prosipaj, samo prosipaj i nek ti alav. Mina, dete, bravo. A zašto bravo? Nisi se prepala, mnogo bolja nego na probi, što kaže Viki, i čini mi se da si uvažila onu moju malu opasku koju sam ti u prolazu rekao. Svaka čast, naročito za prvu pesmu. Hvala. Dobro, Mili? Pa, kad je broj jedan, meni je to stvarno bilo odlično. Ja jedino što bi ti savjetovao, i što bi savjetovao i drugim, i mentorima, i kandidatima, gledajte, vi kroz ovo takmičenje, vi sebe pozicionirate negdje gdje bi vi voljeli da budete na ovom tržištu. I gledaj, ovaj tip pesama, kao što si pevala od Jelene Tomašević, izvodiš ti to fantastično. Ali ja mislim da u tom pozicioniranju to nije za tebe. I ti si to dokazala na drugoj pesmi Draganinoj, gdje se tačno vidi kakav si ti zabavljač, koliko si ti sigurna, koliko možeš i da plešeš i da ne grešiš i da jednostavno bukvalno pružiš neki svoj maksimum. Prvu pesmu si otpevala odlično, ali ja bi završio sa tim nekim tim tipom pop balada i išao bi na tvoju originalnu energiju da to bude i balada i ova pesma, da nekako to bude jedan mali nastup koji je onako koncizan i najbliži je tebi. I koncizan, naravno. Hvala. Ja ma sine, pevaj sve. Mi ne znamo tebe. Kako mi znamo šta je njoj najbliže? To je tvoje mi, to je ono što ja vidim. Ma kako mi možemo da znamo šta je njoj najbliže? Tako što ja znam, meni je to posao i ja znam kuda ova devojka može da ide i mislim da trebaš da se... Možda ide gde hoće. Može, pevački, molim te, nemoj da me prekidaš, pogotovo sa nečim što nije... Čujemo Sheilu, nešto je tela da kaže, izvoli Sheilu. Ja ću samo kratko. Mili, ja sam mnogo sretna što sam od vas dobila pohvalu napokon. E, zaslužila si, vjerujem, ali si zaslužila. Za prvu pesmu znam da dobro pevaš, ali mislim da na drugoj pesmi si pokazala ko si i šta si. Hvala, hvala. I to je jako teška pesma i svaka ti čast. Samo se tako pozicionira. Tako je kad ja pravim. Što se tiče Atomske mine... Gledaj, Mina, ja tebe podržavam od početka. Ova pesma, to je moja pesma Gore od ljubavi i ja mislim da je to prezahtjevno. Ja ne znam zašto bi ti uopšte išla tim putem. Po meni, ti si jedan vrlo komercijalan, vrlo velik potencijal. Ali gledaj, ti si možda nova Teodora Đehverović, možda ne znam šta, taj neki tvoj pravac mora da se nađe i ja ti preporučujem da to uradiš ovdje, u takmičenju. Ne da ti sad repuješ nešto. Ima raznih pesama i ima stvarno, samo treba probrati nešto što je za tebe. Znači, tako da, nemoj da smatraš da ovaj glas nisi ga zaslužila i toga što to nije bilo dobro otpevano. Dobro. Ali, ono što ti nudiš, to vredi. Snežana, izvoli. E, baš ti hvala. Sheila, mene si prijatno iznenadila. Kada sam vidjela da
je na repertuaru pesma Dragana Mirković, bez obzira što znam da si odlična pevačica, ali sam te slušala u žanru koji nije Dragana Mirković, koji nije narodna muzika. Svaka čast, oduševila si me, pevaj ono što voliš, idi tamo gde želiš, radi ono što želiš i ne boj se. Hvala, hvala. Što se tiče Mine, ti sve više odgovaraš ovom Atomska. Večeras si mi potpuno drugačija nego do sada, i vizuelno, a i pevački. Nastavi tako, trudi se i ne boj se. Dobro. I da čujemo doktor Keba, izvoli. Dobro, dosta toga je rečeno. I u prazno, ali dobro, bilo je neki podaga. Mina, tebi je prezime Atomske ili je nadimak? Šta ti govoriš u prazno? Nadimak. Dobro, lep je nadimak. Mislim da ćeš jednog dana imati... Šta si rekao, Kebo? Na kog se odnosi? Šta si rekao malo pre? Hoćete da me ne prekidaju. Ne možeš ti to, WC je druga levo, ajde. Na koga se odnosio da je u prazno? Obraćam se takmičarima i sa vama sam završio za večera. Mina, siguran sam da ćeš jednog dana imati Atomsku pesmu i da ćeš opravdati ovaj nadimak pseudonim ko ti je dao. Odlično izgledaš i sve bolje i bolje pevaš, kao što sam čuo od kolega. Nastavi tako. Šejla. Hvala puno. Ja sam slučajno saznao da ti je Dajđa Kemal Maločić. Šta je Dajđa? Jeste, Kemal Maločić. A šta je Dajđa? Ujak. Valjda znaš. Ujak. Ujak. Pozdravljamo Kemala, ali to ne menja, ništa ne doprinosi. Ili oduzima... Možda budete malo parlamentarni. Pa ne možemo. Ja vas nisam prekidao. Želimo to da znam. Šta je Dajđa? Na koga si mislio? Dajđa je ujak. Samo što je Kemal. Na koga si mislio ovaj da je priča u prazno kad si rekao? Pa nisam mislio na mog ujaka, nego na Kemala Maločića. Šejla, perfektno. Nema tu šta se priča, ti možeš da pevaš sve. Hvala. Eto, nastavi tako, imaj samopouzdanje koje imaš, vladaš scenom i želim ti sve najbolje. Hvala puno. Ivana? I da nešto otpjevaš od Dajže. Hoću. Si rekao Ivana? A ona može. Ukreće se kolo sreće, pođe napred pa se vrati. Kad ja budem srećan, čovek. Kad ti budem srećan, čovek. Saša će da pati. Bravo, Kebo, majstore! Poentirao si! Svaka ti čast! Evo i Keba je postao kompozitor večeras. Keba je opasan, dobro. Isključite bosanca, Ivana. E, ovako. Snežanu isključite. Bora, iš ti tamo. Šejla... Ti možeš da pevaš i više od ovoga što si pevala, ne moraš, ali možeš, i možeš da pevaš koji god žanr izabereš. I stvarno si bila fenomenalno, tako blistava kako si izgledala na bini, tako si i pevala. Hvala, Ivana. Ja nisam sumnjala, znači nisela sam ovde onako opušteno, nisam nervozna, bila ni malo. Mina, ti si svoj pravac negde već izgradila, već si Atomska Mina i nešto si posebno. Tako da nemam što da dodam, super ste bile obi. Hvala puno. Nemam o čemu. Zlatka Ana. Šejla, super si pevala. Hvala. Odlično si pevala. Ali ja te molim, i generalno ti imaš... Nemoj da razmišljaš o pevanju, znaš. Ne moram. Što više razmišljaš o pevanju, to će ovde, mislim, sve će veće polemike da budu. Šta god otpevaš, ti će to da otpevaš tačno. Da ne kažem bolje od nekog drugog. Ima previše drugih stvari o kojima moraš mnogo da razmišljaš. Mnogo ih ima. Nije ni vreme, ni mesto. Evo, srećemo se, pa ću ti reći iza toga. Jer jedino je to 100% ispravno. Sve ostalo je pogrešno. Ali reći ću ti to kasnije. Mina. Dobro si pevala, ej, meni si Cecu pevala dobro. Mili je tu, ok, radio čovjek pesmu, ne ulazimo, to ima pravo na svoj komentar. Ovo što je Snežar također rekla, mene iznenađuš iz kruga u krug, jer si zaista sve bolje i bolje. Imali smo onaj fail u četvrtom krugu kada te nije išlo. Peti bio odličan, večeras je bila dobra, vodi računa šta radiš u baražu. Mene tvoja želja raduje. Mene stvarno tvoja želja raduje i eto, don't give up, Mina. Thank you very much, Marija. Šejla, direktan plasman u sedmi krug takmičenja. Koliko komplimenata, koliko lepih reči. Meni je bilo prelepo dok sam slušala njih kako te komentarišu, a mogu da zamislim tek kako je tebi i opravdaj to i u narednom krugu. Mina, neka ti ove reči i komplimenti budu vetar u leđa u baražu da zabriljiraš. Srećno, devojke, i nastavljamo dalje u istom raspoloženju.
svih naših takmičara je ozbiljan izazov. Treba da pevaju toliko dobro da žiri pritisne sve tastere. Treba da razmišljaju o kamerama i da osvoje gledaoce kraj malih ekrana, da budu lepi, da se lepo nasmeju i tako dalje i tako dalje. Ne možete ni da zamislite šta se sve vrzma po njihovom mozgu. Zato dajte im najveću moguću podršku. Stižu na momci. Boban Bole Lazić ima 33 godine i dolazi nam iz Beograda. Njegov mentor je Dragan Kojić Keba. I Elsan Pilica ima 26 godina i dolazi iz Bijelog Polja, a njegov mentor je Viki. Momci, idemo jako za kraj. Boki Lazić, Dorčol, lagano. Supruga, čerka, sestra, sve skockane. Dobro. Prokleta nedelja, Tomo Zraković, prva pesma. Čerka naspavana. Slavili smo poljubce. Opet, hoćemo šaljemo poljubce. Šaljemo poljubce. Ćao. Ćao. Evo ga tata. Slušaj tata. Prokleta je ova nedelja. Prokleta je sva u suzama. Deda lutam, deda nađe mi. Zašto ode kada nisam ti? Nedelja je dan kada si otišla. Nedelja je najtužniji dan. Vidim jednu suzu u tvojim očima. Nedelja je ja samo pesam. Beograda odlazimo za Bijelo Polje. Odlazimo do Crne Gore, ja sam Pilica, u timu Viki Miljković, Otvaram ti dušu. Sinan Sakić, prva pesma, balada, lagano, koncertno. Drugi ovde, Elsano, dobrodošao. Otvaram ti dušu kao knjigu staru, kao bracu i drugaru. Otvaram ti dušu kao knjigu staru, kao bracu i drugaru. I ja sam voleo, ranjen sam ostao. Istina je, boli to, nisam je preboleo. I ja sam voleo, ranjen sam ostao. Istina je, boli to, nisam je preboleo. Kaže, ovako peva se, kaže Bosanc. Čekaj, kako Delfin peva, ovako. I on dao glas, pa onda dala Ivana Peters, pa za njom je dao miligram. Tako su dali glasove. Video je nisam, već godinu dana, znam, ne živi više sama. Video je nisam, već godinu dana, znam, ne živi više sama. Evo ti. I ja sam voleo, ranjen sam ostao, istina je boli to, nisam je preboleo. Hvala, hvala, četiri glasa i posle prve pesme, no? E sad ponovo Bole Lazić iz Beograda. Sve se osim tuge deli, druga pesma, Luisova. Ono što se čuli malo među vremenu, to je bila neka nova klinka, buduća moguća zvezda, Bobanova,
Čerka? Kako ide na pesma? Kako si pevala malo pre? Voleo sam, volela si, da te mazim, da me maziš. A sad kad je meni teško, ti odlaziš, ti odlaziš. A sad kad je meni teško, ti odlaziš, ti odlaziš. A ne bi smo sve na pola, koru treba jasno meni. Kako je to u ljubavi, sve se osim tuge deli. A ne bi smo sve na pola, koru treba jasno meni. Kako je to u ljubavi, sve se osim tuge. To je Luis Keba, umjesto opravdano odsutne Ane Bekute. Keba je zadužen za njene kandidate i ponaša se trenerski, navija za Bobana. Boban ispekao ovdje zanat, ispekao i brak, i dete i sve. Ponovo, ja sam Pilica, budi uvijek srećna. Kali Grešić, to je posvetio nekoj devojci. Sigurno. A ja ne znam ko je ta. Neće ti mi kažeš. Tajna. Nećeš, jel? Kosa ti je nježna, kao sjajna svila, izgledaš mi dušo, kao morska vila. Kosa ti je nježna, kao sjajna svila, izgledaš mi dušo, kao gorska vila. Budi, budi, uvijek srećna, ej, ljubavi moja vječna, ljepota će možda proći nekada, ljubav naša nikada, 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 nikada. Budi, budi, uvijek srećna, nešto pokazivala kako treba da pravi ove preskoke. Međutim, on je bio opterećen sedikevom koji je išao kod njega i nije video savjet koji mu je ona davala. Trenutna situacija je 4 glasa za broj 2, 3 glasa za broj 1. To ocenio ovako. Momci, 6-6 za vas. Bravo, maksimalan broj poena iz jednog i za drugog. Boban Bole Lazić i Elsan Pilica morat će da nam pokažu šta znaju u akapela baražu. Hvala i šta su spremili. Hvala puno. I šta će se dogovoriti sa svojim mentorima. Dajemo im par minuta. Dogovor je pao, odluka je tu, a ovaj mladi gospodin Lazić će nam reći šta će nam otpevati u baražu. Ne kuni me, ne ruži me, majko, Luis. Ajde da probamo. Pa šta ti Bog da? Normalno, ovako na prvu. Nego šta? Ja ću pjevati od Šerifa Konjevića, Sin. Fenomenalno, uživajte, dragi moji, srećno. Mm.
ne kuni me, ne ruži me, majko. Ne pitaj me za sudbinu moju. Sve što imah za nju dadoh, majko, ne kuni me, ne ruži me, majko. Ne izmiči taj mikro. Da nju noću, na nju misli, majko, ne kuni me, ne ruži me, majko. Za tebe bi život dao, najgore istršao, borio se dok me ima, za moj ponos moga sina, da te samo sreća prati, srce ću ti svoje dati. Za tebe bi život dao, najgore izdržao, borio se dok me ima, za moj ponos moga sina, da te samo sreća prati, srce ću ti sine dati. Boban Bole Lazić ili Jelsan Pilica. Teška odluka je ispred našeg stručnog žirija, jer samo jedan može direktno proći u naredni. Dobro. Možemo da glasamo? Može? Ne. Ne, kaže Mara, ne. Trajno ne. Bojkot. Kolektivno ne bi glasao niko od nas sada, ni za jednog, ni za drugog. U stvari može, evo. Bravo za žiri, bravo za žiri. Isključi se. Ali moramo za jednog, evo. Bravo za kolegu. Što... Znaš šta, vidi... Zašto su to pravila? Jasno su mi pravila, ali ja ne umem da dam prednost na osnovu ovog otpevavanja, ispevavanja. Ja umem. Ne umem, naprosto ne umem. Glupa sam. Bravo, Maro. Ajde, bazirat ćemo se na one dve pesme. Nisi glupa, nemoj biti toliko baš precipijen. Ajde, onda glasaj. Komanduj. Ajde, pa šednu da otpevam. Da, to je još nešto. Ne. Pazi, ovo je interesantno. Pa ne morate vi da glasate na osnovu sad ovog baraža. Vi ste dali 6-6. Ja sam mogu i da kažem i ovako. Kome dajete prednost bez ovog dodatnog baraža? Primer. Boga mi spasio. I vi bi morali da se odlučite za jednog ili za drugog. Da. Ja znam da vam je ovo sad samo otežalo. Tako je. Pakao. Da, jer su mnogo bolje bili u onim pesmama gde su imali matice. Da, da. A ovdje je pogrešne pesme, jedan drugi. Nije pogrešne pesme, nego kako to... Ne, čekaj, objasnićemo. Ajde ovako, ajde da ipak glasamo pa da objasnim. Ma, nije to objasnimo ništa. Glasajte, 3-4 sata. Pa neće. Lupi. Ajde mi! Ja sam ga same. Yes! Ja sam same glasova za... 6. Ovo je možda rekli ste i šta sad? Ja sam sama isključila malo pre, pa zato nisu radili. Ja kažem samo, nisam imao puno vremena, nismo radili na baražu, je li tako, Bobane? E, pa mora da radite na baražu. Ne, ali nije, svaka čast. To on sam mora već da pripremi kući. Ja sam imao nešto drugo pripremljeno, ali ovo je zbog kebe. Nisi trebalo i sada. Šta zbog kebe? Šta zbog kebe? Zašto zbog kebe? Sam pevao ovu pesmu, nikada je nisam pevao ovu. Po što si pevao?
Što si mi dao da prkne? Šta mu ti određuješ? Bobane, nisam ti određuješ, ja sam ti rekao. Ne, bre, nisam ja ni nametno da mi je Keba. Ja mogu prvi. Ti si optužio Kebu. Keba, znaš da pevaš, ja inače volim tu pesmu, nisam je pevao. Pitao sam ti samo znaš li, ako znaš peva. Da, normalno, normalno. Nije Keba ništa. Dobro, ajde, idemo na brze komentare. Maro, ajde. Nisam srećna. Dobro, čekaj. S čim nisi srećna? Ne znam, nešto nisam srećna. Znaju da budu bolji. Naravno. Pa u takmičenju je Pilica bio dobar. Čekaj, Violeta. Maro, daj iskomentarišite, pustite sad ovaj baraž, iskomentarišite regularan deo. Evo ovako, regularan deo. Boban Lazić, večeras si mi nešto bio, malkice umoran. Ali ono što mi se dopalo, ne vičeš kao onomad prethodni krug, to sam te zamolila, da li si namerno, slučajno ili kako god prihvatio, radili super, nemoj da viče, ti se tu kjeze, ti se vidi ono jednjak. To mi je bilo dobro. Pilica, prva pesma, super, druga nema pojma. I pričali smo dok si pevao, znači, iako Bosanac kaže da je ta matrica malo ubrzana od originala, ja kad kažem nema pojma, nisi pevao falš, odmah da se razumemo, sve okej, ritmika te pesme i ti uopšte niste bili poklopljeni i to nema veze. A to ona jedna reč u refrenu bila. Ne, pričamo ritmici. On je pevao... Ali samo jedna reč je bila ritmički loše izgovorena. Pa nije bila jedna reč. Da, jedna reč. Vrije. Evo nije bila jedna pa reč. Pa to pred gore, ono, tu je jedna bio problem. Jedna reč, sigurno. Nije tačno. Da. Generalno dobro pevaš. Da, pa samo mogu nešto da kažem. Apsolutno. To je bio moj izbor. Nešto smo kratko ne radili. Ja sam... Ne radi se o izboru. Ma ne radi, nije izbor ali loš. Ali samo da kažem, ja sam vježbao na jednoj matrici koja ide sporije kao original. Tako je. I onda sam dobio ovu matricu. Koju je neku... Par dana sam slušao, ali slušao sam original i onda se ne uklapa nikako. Dobro, ne mogu bilo ti je teško da se snađeš, jer ja vidim trči pare, trči nas, napred, nazad, napred, nazad. Jesu, nikako da naš... Samo malo reći uzimanje. To je dobro, ništa više. Prva Boske, pesma, hvala, odlično. Hvala. Boske. Pa meni je važno da je Sidiki ova moja prošla. To mi je najbitnije ova Antonija. A evo, glasao sam za obojicu da ne budem zao, jel? Hvala lepo. Ti si bio, vidi nešto. Jedan savjet. Ko? Kome? Ja. Kandidat broj jedan. Pa uvijek od jedinice krećem. Ja sam pedantan. Švapska preciznost. Vidi ovako, sine. Kad pjevaš... Iako je tiho, to ja trubim godinama, dinamika jednog tona određuje izražajnost pjevanja. Znači, ti se možeš derati koliko hoćeš, brda na brdo, a da ne budeš jak. A možeš pričati tiho, a da budeš ubedljiv. Znači, a nije, ne vredi, sine. Proradite ti i Keba, tu je Keba stručan, pa će ti bolje od mene objasniti. Što se tiče, i nemoj da napadaš mentora, to ti je greška. Nisam ja napadao, samo posto. Yes, nemoj to raditi. Što se tiče Pilice, vidi Pilice, ti si meni večeras bio od svih tvojih nastupa najbolji. Zašto? Prvi put si upotrebio dinamičko nijansiranje unutar fraza pevanja. Šta je sa drugom pjesmom problem? Problem je mentor, koji ti nije obratio pažnje i vidio da je ta matrica kopaja patak brza. I ti si trebao pjevati ljudi budi uvek sretna, hej ljubavi u mene na... Nema pjevanja. Nema to nisam. Ide baš za jedno četiri sporije i u pravu si, zato sam glasao za tebe, jer sam vidio da se ti jada nikukava našla u neobranom grožu. Ja se izvinjavam, ne vidio, sprekidam, ali to je moja krivica, ja sam odabrao tu pjesmu, ja sam promijenio do mentora. Pa nema to veze, ja se moje matrice za moje kandidate preslušam, isprobam, izmerim sa originalom, imam tačno temp. Jo to kad spremim, to ide ko ladna bodiša. Dobre. Priča 40 minuta, brate. Znate šta je interesantno? Bosanac priča, a onda Pilica uđe sa svojim organom, onako da kaže nešto. Majke mi, Pilice, tebe, ja volim da slušam kad ti pričaš. Pa evo, mogao bi se pridružiti nekako. Majke mi, da promijenim profesiju. Nemoj da menjaš profesiju. Vrlo sugestivan glas. Da, fantastična priča, da. Dobro je što smo Bosanca isključili i što on sada tu priča u prazno. Mislim, to gledaoci čuju kako on sad nešto sam sebi u brk priča i to je to. Dobro, Snežana, izvoli. Ali kratko ako može. Bobane, Toma Zdravković, pogrešna melodija. Pogrešno pevana melodija. Ali negde si
Negde si, ajde, može, ajde, prošlo. Sve se osim tuge deli, prilično si savladao tu pesmu, vjerojatno te to i nagonilo, što bi rekao gospodin do mene, da pevaš u a cappello Luisovu pesmu koju si unakazio. Ali je Luisa dobro otpeva u... Ali, onako, to kaže. Ne ono u... Sve se osim tuge deli, da. Ja se izvinjam, mislim da sam krenuo i mnogo niže intonaciju u samom baražu. Mislim da bi otpeo mnogo bolje, što ne znači da je pesma za mene, ali... Pa, verovatno, hvala. Ali... Da, ali te kebate natero, pa sad... Nije me keba natero. Što se tiče Pilice, prva pesma, fantastična. Meni se sve dopalo. Zaista, božanstveno. Međutim, druga pesma je bila baš katastrofa. Umorila sam se slušajući te. Ako je tempo problem, evo saveta. Ja ti kao. Samo manje uzimanja vazduha. Znači, na vreme uzmeš vazduh i moraš da izdržiš frazu, inače saplićeš se i to zvuči ovako kako je zvučalo. Dobro. Vi ste bili bolji u pevanju ovih pesama nego a cappella. To je ona, ali si generalno ti bolji od kandidata broj 1 za mene. Šta je bilo, Bosanac? Jesi ti rođeno nemačno? Ja ću biti jako kratak. Ne, Đole, ovo se ne odnosi na tebe, nego na Snežanu i na Bosanca, da. Ja ću biti jako kratak, Bole, znaš koliko te volim, ali, brate, nema kalkulisanja u ovim krugovima. To je jedino što... Krugovima ili u baražu? U ovim krugovima. Znači, ovo sada je peti krug... Šesti, ako Bog da, ideš u sedmi. Nema kalkulacije, Bole. I tu završavam svoje izlaganje. Pilice, konačno sam te video da si bezobrazan i zajeban. I to je najveći kompliment, uzevši u obzir sve ovo što su rekli, koji ti ja od srca dajem. Konačno ono o čemu pričamo sve vreme, i tu sam stao. I konačno ti nije dao glas, dobro? Ne, dao. Dobro, pa ko je dao? A, ti si mu dao. Šest glasova je dobio Pilice. Dobro, Mili? Bobane, gledaj, odličan si pevač. Moj ti je savjet, nemoj da imitiraš nikoga. Tomu si pevao, pokušao si da imitiraš Tomu, a Luisa si pokušao da imitiraš onaj njegov kroz nos i ose. Tebi to ne treba. Imaš odličan instrument, odličan glas, odličan doživljaj. Brate, nađi svoju neku boju u kojoj ti uživaš i bit će ti mnogo lakše i bit će mnogo prezentnije tvoja interpretacija. Dobro. Znaš, i baš pogledaj, neverovatno, kad budeš gledao snimak, pogledaj kako si u Tomu skido te, ne njegove fraze, nego njegovu boju. I kod Luisa isto. Koga to ne zanima? Znaš. Shvatam, mislim da je Tomu nemoguće pevati na drugi način. To je moje mišljenje. Ne da protivrečim vama. Toma se peva iskreno i ako neko može to da iznese, čak i bio neki kandidat u nekoj od prošlih emisija koji je uspio da Tomu iznese baš kako treba. Nemoj da imitiraš boju glasa. Ti imaš svoju boju i jedino će tada biti iskreno. To hoću da ti kažem. Čim imaš imitaciju, odmah je to manje. Inače, odličan si pevač i svaka čast. Ja mislim da ovo greška je bio Luis, jer nije Luis... To su dve jako... Pa daj, Mili, pređi na drugog kandidata, molim te. E, Bosanca si pustio pola sata, a meni sad tu prekidaš, bre. Kako ti nije nevoj, bre? Pa nemoj, bre, vajde, Mili, pa dobro. Pa ne, dečko, govorim nešto što mu je bitno. Znaš šta je problem? Dva minuta pričaš o istom delu. Nemoj da imitiraš Tomu Zdravkovića, to nije dobro, ovo ono, jedan kandidat, i gotovo. Šta ima sa to? Dobro, ajde, šta ima? Shvatio, nema sa. Pilice, ti dolaziš iz moje tazbine, imaš moje glas, kako god okreneš, tako tazbine. Evo, jel vidiš kako možeš... Ajde, ćemo ti, nemoj... Kratko, koncizno i jasno. A Bosanca 40 minuta. Isključite, Milija, molim vas. Isteklo ti vreme, gotovo. Da. Ivana... Vas, dede, brate... Meni su oba kandidata bila super. Meni su oba kandidata držala pažnju. I publiku su digli na noge i bili su mi veseli za kraj ove emisije. Bili su super. Bravo. Kebo, molim žiri da sedni. Kebo, izvoli. Ovako, da sam uključen, jes? Jes. Bobane, nismo puno radili, bili smo na jednoj probi, jedno i po. Drago mi je da ti je Dragan Bosanac rekao jednu stvar koju sam ti ja pričao, a to je dinamika. I da je Mili, činim se, rekao da nema imitacije Tome, pevaš svojim glasom. A pohvalili su te da nema više deranta, da si ga smanjio. To smo sve pričali na probi. Istini za volju, nismo radili na baražu na probi. To je bila tvoja odluka. Ja sam te malo pre predložio
s obzirom da si odlično opeo Luisa, po meni vrlo korektno Tomu, hteo si Džeja, pitao sam ti da si siguran i ono što bi savjetovao tebi i svima u baražu. Probajte pre nego što krenete da nađete, niko od nas vam neće zameriti. Traži taj ton pa ga nađi. Niko neće zameriti, tako sad. Tako je. Pa neće zameriti niko. Ako krene... Mora se, to je kapela. Dobro, dovoljno. Može, tako da, ja sam siguran u Bobana. Dobro je, Kebo. Dobro je. Dobro je, Kebo. Dobro ima. Dovoljno je, Kebo. Za drugog. Dobro, ne trebaš. Nema šta za drugog. Nema šta ništa. To nije tvoj. Viki, izvoli. A, hoće da pohvali, pusti ga. Kad hoće da pohvali drugog kandidata, pusti ga. Ajde. Ono što... Ajde, uključite Kebo. Uključi ga, ajde. Samo jednu rečenicu. Čekaj da pohvalim čovjek. Tako je. Ono što nije dobro, to mentor nije dobar. Kaže Viki, slušaj Maro, kaže Viki, molim te, uključi ga, pohvali. Ugasite Kebu doživotno. E, sad sam zadovoljna sa glasanjem. Sad može ovako. E, tako može. Pilice, bio si super. Eto. Neću da budem duga, vidiš da... Kako, Pilice? Hvala, od srca. Sad se super, odlično, sad sam zadovoljna. Konačno. Tako uvek i onda ću biti mirna. Konačno, Viki, zadovoljna. El sam Pilica zadovoljan, ide direktno u naredni krug. Boban malo baš i nije zadovoljan, ali pravila su takve i ne možemo drugačije. Ali, tako je, šest glasova, upravo to sam htjela da kažem. Bobane, mi držimo pesnice u baražu i pridruži se ekipi. Hvala puno. Uskoro ćete doći na ovu scenu, takmičari se polako spremaju zajedno sa svojim mentorima, prolaze poslednje detalje, ne bili zabriljirali u baražu i prošli dalje, ali najbolje će proći. Večeras imamo jednu svetsku premijeru, meni dobro poznato lice. Pamtim ga kao nasmejanog i uvek raspoloženog dečka. Pevaće nam pesmu Put do pakla, a njegovo ime je Miloš Vujanović. Molim vas, jedan veliki aplauz za njega. Aplauz za dobrodošlice. Izvolite. Da sam sam, da mi tuge sve odlete, da opet budem dete maleno. Samo jedno znam, da u snovima mi spavaš i mene vešto praviš jadnikom. Proklinjem te mojom sudbinom. Biti jak kada žele da te kupe ukrašenim malim poklonom. Sada dobro znam, ljudi greše ako vole, to ponosim se bori s požudom. Proklinjem te mojom sudbinom.
voli ga kad te zavoli, nek grmi kada shvati. Ko si ti? Zdravo, Miloše Vujanoviću, da se vidimo posle toliko godina. Samo da kažem našim gledalcima, Miloš Vujanović je bio u finalu one sezone 2013-14. kad je pobedio Mirza Selimović i dugo te nismo videli na ovoj sceni. Gde si, čoveče? Evo me, evo me. Tu si. Dobar večer svima. Ovako, da vas pozdravim sve. Tu sam. Tu sam, da. Tu sam. Pa ja znam sad, imam dva pitanja, ali ne znam koje je interesantnije. Da li da te pitam ko je radio ovu pesmu ili ko ti je tašta? Mislim, tast ti sedi ovde, u prvom redu ovde. Pozdravljam mog velikog prijatelja Miroljuba Aranđelovića Kemiša, naravno. A moram, naravno, da pozdravim i tvoju taštu Zoricu Brunslik. Pre nešto mi kažeš ko je radio ovu pesmu, samo mi kaži kako si se snašao ti u toj familiji. I dalje tašta, kakva ti je tašta, mislim, prema tebi i to? Ja se nadam iskreno da sam se snašao. Tako da, na obostrano, onako je stvarno sve u maksimalnom, onako, lepom smislu. Sve. Smislu. Dobro, super. Pozdravljam tvoju suprugu Zlatu, moju ljubimicu. Inače, nju sam uvek gotivio, zaista, i mnogo mi je drago, eto, da si nju oženio. I meni je drago. Da. Dobro, imate dece? Tako, imamo jednu ćerkicu. Kako se zove? Milica. Godina? Sad u aprilu 5. 5 godina, znači, dobro. Da. Morao sam sve ovo da te pitam, zato što dugo nisi bio na ovoj sceni, pa čisto malo... Neka slobodna. Da, je li tako? Da, slobodno. Odlično. Dobro, super. Tasti je došla, zašto tašta nije došla? Pa tašta je sa Milicom kući. A sa Milicom, dobro. Pa mogla i ona da dođe. Baba čuva unuku. Da. Ali je došao tasta. Da. Pozdrav je onda Milicinu babu, ajde, molim. Mislim baku, ajde, da se ne ljuti. Dobro. Ko je radio ovu pesmu? Ovu pesmu je radio Predrag Paunović. Za njega će se onako tek čuti. Eto, to mogu da kažem. Nije ti radio Kemiš pesmu? Za sad, nije. Ma daj, molim. Biće. Inače, sećamo se tvog prvog hita, tvoje prve moram pesme. Moram ja da se uozbiljim malo. Da, apsolutno nula. Sećaju se svi te pesme, da. I dobro, bit ćeš čest gost ovde, naravno. Evo, ja te pozivam, ako ti tas napravi pesmu. Ako ti ne napravi, nema ti. Okay. Je dogovoreno? Okay. Dogovoreno. Okay. Važi još jedan aplauz. Čuli se. Veliki za Miloša Vujanovića. Hvala puno. Hvala za njih. Ne stane, ne stane. Te boli
crno sede kraj mene, odjednom srce presta da vene, pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla, pijenu dušu rečima takla. Nek sada ratne igre prestanu, jer više niče nema u tebi, u meni, u mome srcu kiše padaju, u duši veju crni svetovi. Vrtska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Šajre dođi sada, lepa si i mlada, šta šuka na onim plavo. Vrtska ženo plava, poludela mi glava, ularaš u gruni pravo. Ja hoću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam, jer kasno je kad ostajim, kasno da te zavolim. Si tu me deli. Muka me uvati, majke mi, evo kad dođe ovaj trenutak da dve devojke i dva muškarca treba prođu. Vojo, daj prvo ko je prošao, da čujem. Biće ti lakše. Da ispadnu, da ispadnu. Da, da, viš koliko ti je panika, više ne znaš ni sam. A, ne, zajte. Evo ovako, hoćete da pozdravite one koji su direktno prošli. Hoćete, a? Dobroveče. Ajmo, da čujemo pozdrav za Janko Jankov iz Petnika, Bugarska, mentor Stežana Đurišić. Antonija Čerkez iz Širokog Brijega, Bosne i Hercegovina, mentor Dragan Stojković Bosanac. Sidik Šabanović iz Visokog, Bosne i Hercegovina, opet Dragan Stojković Bosanac. Šejla Zonić iz Tuzle, Bosne i Hercegovina, mentor Ceca, zamjena Ivana Petis. I Elsan Pilica iz Bijelog Polja, Crna Gora, mentor Viki Miljković. Ja rekao sve što imamo ovde direktno. Jer ti znaš sada šta treba. Znaš šta, taman sam mislio i odabro ko će da ispadne nekako, ajde. O, i sad kad je došao baraž, malte ne, svi su dobro pevali. I ne možeš, sad, da... Ne znam. U svakom slučaju, ovi dvoje, dva muška i dva ženska kandidata, oni privremeno samo napuštaju takmičenje, jer sam rekao da sledeće subote, posle treće emisije ovog šestog kruga, znači još jednom ponavljam, pogrešio sam prošle subote, mi smo trenutno u šestom krugu, vratit ćemo dve devojke i dva momka. Uf. Ajmo prvo... Ajde prvo kod muškaraca da vidimo šta se dešava. Idemo. Da vidimo ko prolazi direktno u sedmi krug. Dalje prolazi! Dalje prolazi, dalje prolazi, dalje prolazi! Ide u sedmi krug broj sedam! Što se tako ne smeješ kad pevaš? Pa nemam naviku, ali počet ću. Ajde, još jednom se predstavi. Dobro večer svima, ja sam Petar Krekić, dolazim iz Beograda, imam 20 godina. Hvala svima. Ajde, Beograđan tamo. Dobro. Dalje ide! Dalje ide od muških kandidata! Dobro, moram da vam kažem jednu stvar. Nije tu sad samo kako je ko pevo sada, večeras. Moram malo da gledam, ipak je ovo šesti krug i malo da ja tačno znam kako je ko peva u prvom, drugom, trećem, četvrtom, petom krugu, ko šta može da da u daljem takmičenju, a ko je otprilike limitiran, a možda i dobro peva. A nema veze. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem, rednim brojem, osam!
Hvala puno, direktore. Ja sam Haris Karep iz Novog Pazara. Imam 33 godine. Hvala puno još jednom. Haris Karep, ajde, Harise. Možda nisi večeras blistao, ali si u pet kola, pet emisija bio zaista odličan. Dobro, ajde, ostavimo tri muškarca, od njih troje, dvoje ispadaju. Ajmo malo kod devojaka. Da vidimo ko direktno prolazi. Direktno ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem, rednim brojem! Jedan! Joj, dobroveče. Zovem se Jelena Brole, imam 22 godine i bez cipela sam trenutno jer sam namila jako velike žuljeve. Hajde, hajde, dobro, super. Ja vidim da je bosa, rekao, pa podižem ove njene, ove, da. Gde su ti cipele? A iza, dobro. Dalje ide kandidatkinja sa rednim brojem. Rednim brojem. Rednim brojem šest. Hvala publiko do neba, ako ste vi zaslužni. Hvala direktore i žiri i... Ljubim vas i voli Atomic Mina, 22 godine iz Beograda. Mua! Dobro, ajde, još jednu devojku ćemo da pustimo direktno i onda krećemo na onaj najteži deo. Dalje ide kandidatkinja sa rednim brojem, rednim brojem, rednim brojem, pet! Hvala svima. Julija Petrović iz Bele Palanke, 23 godina. Evo, ovako ćemo. Sad ćemo ove tri stolice da stavimo ovde. Polako sam. Dva. I ovo će bude tri. Aj, vas trojica, sedite ovdje. Od njih trojice samo jedan prolazi, nažalost. Ali moram da kažem, nažalost, dobro, ova dvojica moraju da čekaju sledeću subotu, pa ćemo vidjeti. Jedan ispada, nažalost. Prvo ću da kažem jednog koji ispada. Šta, 11 ispada? Polako, molim vas. Privremeno takmičenje napušta kandidat s rednim brojem 10. Ali nema veze, predstavi se ti još jednom. Dobro večer svima, ja sam Ivan Miljković, dolazim iz Smedereva, imam 25 godina. Ništa, moraš čekati. Možeš da ideš gore. Aj sad. Da pitam, čisto vas, tišina, tišina. Ko je za broj 9? Dobro. Ko je za broj 11? Da. Ovo je jako teško. Aj vas dvojica, trenutno sedite tamo, ajde, odmorite malo. Ajde vas tri, dođite. Zato što sam ovde toliko neodlučan, ne mogu da odlučim. Imamo tri devojke pod brojevima 2, 3 i 4. Jedna devojka napušta takmičenje. Takmičenje privremeno napušta devojka sa rednim brojem 3. Valentina Cvetković.
23 godine. Ups, 33 godine. Ja bih volela da imam 23 iz Beča. Ja bih volio da imam 50 godina kad bi mogo. Ideš gore, dobro. Ostale su ove dve devojke. E sad i vas da pitam, da vidim. Ko je za dvojku? Dobro. Ko je za četvorku? Da. Dobro. Au, kako je ovo ovde? Jako teško. Ali mora se odlučiti, mislim, tu nema govora. Jedna devojka će morati da čeka, a druga ide direktno u sedmi krug, a to je devojka sa rednim brojem, četiri! Prvo ovu devojku da pozdravimo. Dobro večer, ja sam Jovana Tomić, dolazim iz Bijeljine, imam 18 godina. Ništa, čekat ćeš svoj red, to je to, a direktno ide... Ivana Šundić iz Stojnika kod Aranđelaca i 21 godinu. Ajde, Ivana. Ajde vas dvojica vam. Pa, sedite jedan drugi, ajde. Dobro. Jedan mora da čeka. Jedan mora da čeka, drugi ide direktno. Ajde, moram da se vratim nekoliko emisija unazad. Znam tačno kako su pevali. Puštam ovog puta direktno u sedmi krug kandidata sa rednim brojem. Rednim brojem 11! Filip Caković. Filip Caković iz Čačka, 29 godina. Ali Filip ima velike šanse da se vrati. Dobro. Dobro večer, moje ime je Boban Lazić, imam 33 godine, izvinjavam se za ove emocije. Hvala vam svima na velikoj podršci. Hvala puno. Hvala. To bi otprilike bilo to. Šta radimo? Čekamo sledeću subotu da vidimo koji četvoro također ispadaju dve devojke i dva momka i onda ćemo odlučiti koga vraćamo dalje u takmičenje. To je to. E, vidite, i čovek koji je smislio ovu emisiju, pa mu nije lako kad dođe do šestog kruga i treba da preseče sudbine da kaže ti ideš kući, a ti ostaješ. Ali i kako bi mu bilo lako kad imamo ovakve takmičare? Jeste. Zaista sve je teže i teže i tek će biti teško pored ovako ali kvalitetnih devojka. Sećaš se sama kada si bila u takmičenju i na računjući onih devojka kada si bila voditeljka. Ne ocenjuje se i ono što još nam podsjeća mi gledac. Nije samo pevanje. Dakle. Oni dokazano svi umeju da pevaju. To, apsolutno. To nije. E, ali sad tu mora se desiti neki ono moment. Zvezdani moment. Tako je, harizma, energija, šarm, jednostavno, sve to mora da se poveže i sve to moraju da pruže na ovoj sceni, jer zaista, u stvari, na kraju će ih to i odvojiti. Od drugih. I izdvojiti. Izdvojiti. Od mase ostalih takmičara. Naravno, Vojo, da se mi još jednom podsjetimo naših prijatelja. Ne, a pri toga prijatelji. Tako je. Tvoji prijatelji, da, u tom slučaju. A moji prijatelji, da, za ovu divnu, elegantnu haljenu, zahvaljujem se mojim prijateljima iz Pen Atelier i naravno Hair Studio by Marina Popović. Hvala najlepše. E, što se mene tiče, tu je Navigare, butik svetske mode za muškarce, mlade i stare, a prijatelj emisije je Vitalisov Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucinje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe Kafica i Wafer Napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! Net TV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate i to bilo gde u svetu.
Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A prijatelj je i Jamajka ili Jamajka, tako daleko, tako blizu, energijsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus, Jamajka Boost Your Spirit. A vaša duša na pravom mestu je i vaše zvezde Granda za 7 dana ponovo. 7 dana, isto vreme, isto mesto, vreme i da vam poželimo laku noć i slatke snove. Ajde, vidimo se. Ajde, moje vam žele, uživajte. Uživajte.